Branislav Nušić, sumnjivo lice, lica, Jerotije Pantić, sreski kapetan, Anđa, njegova žena, Marica, njihova kći, Vića, Žika, sreski pisari, Milisav, Tasa, pratikant, Aleksa Žunjić, sreski špijun, gazda Spasa, gazda Miladin, Josa Pandur. Zbiva se u doba naših očeva u jednoj pograničnoj palanci. Čin prvi. Soba palanački nameštena, vrata sa strane i u dnu. Jerotije Anđa. Jerotije šeta uzbuđeno s rukama pozadi držeći jedno pisamce. Anđa dolazi iz leve sobe. Što si me zvao? Jerotije podmeće joj pismo pod nos. Pomiriši. Anđa, ala lepo miriše. Jerotije, na šta? Anđa, doseća se. Čekaj, miriše na promincle. Jerotije, baš si pogodila. Anđa, nego. Jerotije, miriše na đoku. Anđa, kakvog đoku? Kakvog đoku bogati? Jerotije, eto takvog. Anđa, govori čoveče šta je, ništa te ne razumem. Jerotije, imaš li ti kakvog đoku u familiji? Anđa, domišljajući se, nemam. Jerotije, e ako ti nemaš, tvoja ćerka ima. Anđa, ama što govoriš bogati? Jerotije, ne govorim ja Anđo, on govori, on. Anđa, ama ko? Jerotije, pa đoka. Anđa, opet, govori jedan put čoveče da te razumem. Jerotije, jel hoćeš da razumeš? E pa, na, pročitaj ovo pa ćeš razumeti. Daje joj pismo. Anđa čita pismo. Đoka. Jerotije, njega znamo već, ostavi njega pa počni ozgo. Anđa čita ozgo. Marice, dušo moja. Jerotije, aha, jel ti sad miriše na promincle? Anđa nastavlja čitanje. Primio sam tvoje slatko pismo i izljubio sam ga 100 puta. Jerotije, čudo nije izljubio i pismonošu i upravnika pošte i... Anđa čita dalje. Postupit ću tačno po uputstvima koja si mi u njemu izložila. Jerotije, divota, tvoja ćerka šalje uputstva. Ako tako potera, može početi još i da šalje faspise. Može čak da zavede i delovodne protokole, pa da počne posao pod numerom. Anđa čita dalje. Jedva čekam srećan čas da pritisnem. Jerotije prestravi se. Šta da pritisne? Anđa nastavlja. Poljubac na tvoja usta. Jerotije, čudo ne kaže da udarim pečat na tvoj raspis. Anđa završava čitanje. Tvoj do groba, verni đoka. Zgranuta. Jerotije, đoka, eto ti ga smisli i s personom. Sad znaš ko je đoka. Anđa krsti se. Ju, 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 gospod je ne ubio. Prste ću joj iseći da ga majci nikad više ne napiše pismo. Jerotije, mora će da ga napiše nosem. Nosem će da ga napiše samo kad hoće. Anđa, otkud ti je ovo pismo? Jerotije, doneo poštar. Anđa, za nju? Jerotije, za nju, da bome. Anđa, i ti ga otvorio? Jerotije, otvorio, da bome. Anđa, bolje da nisi, bolje Boga mi nego ovako što mi presede. I kako ću da joj kažem da si joj otvorio pismo? Jerotije, eto ti sad, čudo Božje, otvarao sam ja pisma malo veće gospode, pa neću đokino. Anđa, otvarao si, ali si zbog toga i službu izgubio. Jerotije, izgubio, pa šta? Posedeo malo koliko da se zaboravi, pa posle opet dobio službu. Anđa, pa jeste, ali nemoj sad opet da otvaraš pisma. Jerotije, moram, nije što hoću, nego moram. Znaš kako je to, ostane čoveku u krvi. Ima ljudi koji vole tuđe pile, ima i koji vole tuđu ženu,
a ja volim tuđa pisma. U mojim je rukama, gledam ga, a ne znam šta u njemu piše. Ne možeš da izdržiš, pa to ti je. Slađe je meni pročitati tuđe pismo, no pojesti tri porcije sutlijaša sa cimetom, a ti, Anđo, znaš koliko ja volim sutlijaš sa cimetom. Eto, došlo od jutro s puno pisama iz ministarstva, iz okruga, iz opštine, kad jedno pismo miriše. Znam, pisma iz ministarstva ne mirišu. Ne mirišu ni ona iz okruga, a ona iz seoskih opština možeš misliti već. Uzmem ovo pismo, pogledam ga kad gospođici Marici Pantićevoj. Oho, rekoh, tu smo. Otvorim ga, pomirišem, kad zamirisa Đoka. Eto ti. Anđa, ja ne znam, Boga mi, šta radi ova država. Zar nije bolje da devojke uče čitati i pisati tek kad se udadu? Jer ot je. Pa i onda ne znam šta će im. Da čitaju valjda iz kuvara kako se prave puslice i muškacone. Tu je muž, pa ako mu se jedu puslice, a on neka pročita ženi kako se prave. Anđa, pravo kažeš. Jer ot je. A nisi ni pogledala odakle je pismo. Anđa zagleda. Prokuplje. Jer ot je. Kažem ja tebi, Anđo, ne šalji dete u goste tetki, ali ti neka se dete provede malo. E, eto ti sad, ona se provela, a sad možeš ti da se provodiš. Anđa razmišlja. A opet, šta znaš, jer ot je, možda je ovo kakva dobra prilika. Jer ot je. Dobra prilika. Đoka, dobra prilika. Idi, bogati. Dobra je prilika gospodin Vića, a ne Đoka. I ti, da si majka kao što treba, ti bi trebala da je naučiš. Eto, čovjek je hoće, nije da neće. Baš pre neki dan opet mi je rekao. Kad bi se mi urodili, gospodine kapitane, gde bi nam bio kraj? Anđa, govorila sam joj, nije da ju nisam govorila, ali kad ga dete ne voli. Jer ot je. A po čemu ga opet mora voleti? Nisi ni ti mene volela kad si se udala, pa šta ti fali? Nego reci, nisi niti mnogo navaljivala na nju. Anđa, pa i nisam. Otežem stvar zbog one njegove krivice. Rekoh, nek se to svrši, pa onda neka prosi. Jer ot je. Ama kakva krivica, pobogu, brate. Gde si ti još videla kod nas da je činovnika glava zabolela zbog krivice? A posle, pametan je to čovjek, zna taj šta radi. Pokrao je on sva ta akta i sad nema akta, nema ni krivice. Ne može mu ministar ništa, manj da ga istera iz službe. Ali da ga istera, misliš, mari on. Srckao je taj paricu, pa mu se može i bez službe. Sedeće godinu dve i davaće pare na zajam seljacima. Ako baš hoće na novu službu, sačekaće dok padne vlada, pa će ga posle druga sa klasom u službu. Anđa, ama zar istina taj čovjek ima toliko para? Jer ot je. Ima, nego, i ima dosta, bome. Pisar druge klase i nema više nego 14 meseci kako je ovome srezu, a došao je kao pištolj. A lume, brate. Eto, onaj drugi gospodin Žika, celog će života ostati siromak. Njemu dosta kad mu ponudiš litar dva vina, ali ovaj, jok. Neće da se prlja za sitnicu. Ne voli čak ni da primi na rad prodaje, procene, licitacije i takve stvari. Veli, neka to gospodin Žika. On samo na krupno hvata. Njegova je struka politika i na njoj, bome, dobro zarađuje. Najviše zarađuje na dinastiji. Za njega je dinastija krava muzara, a muze, brate, vešto. Tek vidiš, pritvori kakvo gazdu, veli, lajao protiv dinastije. I natovari mu ovolika akta, 7, 8, 12 svedoka, 5 godina robije. A jednog dana tek nestala akta ili iskazi svedoka sasvim drugče glase nego kad si ih prvi put čitao. I onaj tek vidiš u slobodi. Eto, tako ide mu taj posao od ruke. E to je, vidiš, domaćin čovjek. Takvog zeta daj, a ne Đoku. Anđa, šta ću, šta mogu kad ga ona ne trpi? Kaže, ličio je na petla. Jer ot je. Rotkve njoj strugane, a šta bi ona htjela? I ja sam ličio na petla kad sam tebe uzeo, pa šta ti fali? 2. Gospodin Vića, pređašnji. Vića dolazi iz kancelarije sa telegramom u ruci. Dobar dan želim.
Jerotije, a ti si gospodin Vićo, baš sad nešto o tebi govorimo. Vića, telegram znate, pa rekoh. Jerotije, iz okruga. Vića, nije, iz ministarstva. Jerotije sa većom pažnjom. Iz ministarstva? Šta je? Vića, šifra. Jerotije, šifra, poverljivo? Vića, vrlo poverljivo. Jerotije, Anđo, skloni se ti. Znaš, poverljive stvari nisu za žene. Anđa, znam de, razumem ja to. Polazi. Jerotije, a jel ponese ono pismo? Spazi ga u njenoj ruci. Pa ovaj natrlja joj nos i kaži da ja to ne trpim. Neka ne čeka da ja... Anđa, ode. 3. Jerotije, Vića. Jerotije, šifra, a? Jel nešto važno? Vića, ne znam. Jerotije, jesi razrešio? Vića, jesam. Jerotije, pa šta je? Vića, ne znam. Jerotije, a kako ne znaš? Vića, eto, pa čitajte sami, daje mu telegram. Jerotije, čita, iznenađuje se, zagleda depešu sa svih strana, pogleda Viću, pa opet pokušava da čita. Pa dobro, šta je ovo? Vića, ne znam. Jerotije čita glasno. Plava riba, jest plava riba. Budi Bog s nama, čita opet. Plava riba, kljukana dinastija, trgne se. Ama gospodine Vićo, šta je ovo? Čita dalje. Lokomotiva, okrug, trt, trt, trt. Pogleda u Viću, pa nastavlja. Zora, kundak, vladika, fenjer, svastikin, but, bubanj, pečat, penzija, pop. Prestaje. Budi Bog s nama, šta je ovo? Vića. Ne znam, ne razumem. Znoja sam se po sata dok sam razrešio. Jerotije. Šeta zamišljeno. Što ne razumeš ti dobro, ali eto, ni ja ne razumem. Nijednu reč ne razumem. Ajde ovo dinastija i ovo trt, trt, trt. Kad se veže, recimo, moglo bi se još nekako i razumeti. To bi moglo značiti, na primjer, uđite u narod strahopoštovanje prema dinastiji. Ali ovo drugo, ovaj pop, pa ova plava riba i ovaj svastikin but, to baš ne može ništa značiti. Čita opet u sebi. Ne znam, misli se. A da ipak ovo ne znači nešto, samo vrlo zavijeno rečeno, a? I to možda vrlo važno. Vića, i ja bih rekao. Jerotije, to bi moralo biti što god vrlo važno, jer ako bi bilo da tebe, gospodine Vićo, otpuštaju iz službe zbog onoga što si udesio da se u akta podmetne lažni testament, to ne bi moralo šifrom. Vića, da bome, ne bi moralo šifrom čak i kad bi vas penzionisali zbog onog što ste udesili da se čovjek zaduži kod uprave fondova na tuđe imanje. Jerotije, ujeda se. Jest, ne bi ni to moralo šifrom. Mora da to važnije što. Da nije mobilizacija ili ko zna šta sve može biti. Ama, jesi li ti to, gospodine Vićo, dobro razrešio? Vića, reč po reč. Video sam odmah da je nešto vrlo važno, pa sam pažljivo radio. Jerotije misli, plava riba. Dobro, neka mu bude plava riba, ali kljukana dinastija. Kad se zrelo razmislim, ima tu i uvrede, gospodine Vićo. To ne može drugčije biti, nego ti si nešto pogrešio. Vića, evo da donesem šifre, pa sami da vidite. Jerotije, razrešio si donjom, opštom šifrom. Vića, jeste. Jerotije, a nisi probao gornjom specijalnom? Vića, gle, nisam, boga mi. Jerotije, pa to će biti, gospodine Vićo. Ajde brže, ako boga znaš, iz gore od nestrpljenja. Ajdemo u kancelariju. Odu desno. 4. Anđa, Marica. Marica, napolju, levo, čuje se tresak nekog čuda koji se razbio zemlju. Odmah zatim pojavljuje se uzbuđena. Anđa dolazi za njom. Što da razbije šerpenju? Marica, pa šta bi drugo mogla razbiti kad mi je šerpenja bila u ruci? Anđa, pa dobro, ali zašto da je razbiješ? Marica, ja sam ti kazala jedan put za svagda. Neću ni reći više da mi govoriš o tome gospodinu Vići, a ti nećeš da me se okaneš. Sad sam rešila, čini,
progovoriš makar jednu reč o njemu da razbijem što mi prvo dođe do ruke. Drugče, ne mogu s tobom da izađem na kraj. Anđa, pa ne govorim ja za tvoje zlo. Marica, za šta god da mi govoriš, neću da čujem, razumeš li me? Čim mi ga pomeneš, razbiću što god dočepam. Anđa krsti se. Budi Bog s nama, a da kažeš bar da je rđav čovek. Eto, baš malo pre razgovaramo ja i otac. Veli, ima para, a i voli te čovek. Kazao je ocu da te voli. Marica dočepa čašu s svećem koja stoji na stolu i istrese je o zemlju. Anđa, e jesi besna kćeri? Marica, kazala sam ti, nije da ti nisam kazala. Pa šta me izazivaš? Anđa, šta ti je danas? Marica, šta mi je? Još me pitaš, otvorili mi pismo, čitali ga možda celom svetu, pa sad me pitaš šta mi je danas? Anđa, pa lepo, ajde razgovaramo ljudski i pametno o tome. Marica dočepa flašu s vodom odlučno. O čemu, o kome? Anđa, o Đoki. Marica ostavi flašu. Šta da govorimo? Anđa, pa tako, da mi kažeš ko je, šta je, kakav je. Marica, kakav je, da je, ja ga volim, pa to ti je. Anđa, pa znam ćeri, ali ne ide to tako. Marica, ide, Boga mi. Do 19. godine nisam ni mislila na udaju. Ostavila sam to vama. Od 19. do 21. mislila sam i kazala sam vam, nađite mi. Kad sam navršila 21. a vi nikog niste našli, kazala sam vam, ja ću naći. Pa eto, našla sam. Anđa, ama kako to našla sam? I nije to valjda, kako da kažem? Marica, jeste. Jeste, svršeno je, ako si to htjela da pitaš. Ako ne veruješ, evo da ti pročitam šta sam upisala. Izvadi skecelje, pače hartije. Na, ovo je taj odgovor od njega što ste ga vi otvorili i pročitali. Evo, slušaj. Ovo napred te se ne tiče, nego ovo, čita. Ja sam ti već usmeno govorila da je moj otac, govori, i to te se ne tiče, čita. A taj gospodin Vića, zbog koga, govori, i to te se ne tiče, čita. Ni ostali u srezu, govori, i to te se ne tiče. Anđa, pa šta me se onda tiče? Marica, evo ovo, čita. Zato, ako me odista voliš, ti odmah kreni na put. Dođi ovamo i kad stigneš, odsedni u hotel Evropi, ali nemoj izlaziti nigde u varoš. Malo je mesto, pa bi odmah pao u oči. Sedi u sobi i javi mi cedoljicom da si stigao. Ja ću tad izaći pred oca i pred majku otvoreno. Ako pristanu, zvaću te da odmah svršimo stvar. Ako ne pristanu, ja ću doći tebi u hotel i pući će bruka kakva se nije desila otkako je sveta i veka. Tada već ni otac ni majka neće imati gde. Prestane čitati. Ovo dalje te se ne tiče. Eto, sad znaš, jesi razumela. Na to mi on odgovara. Postupit ću tačno po uputstvima koja si mi u pismu izložila. Jesi razumela sad? Eto ti, pa se prema tome sad upravljajte i ti i otac. Anđa krsti se. Ju, ju, kćeri, crna kćeri, šta sam doživjela. Obećavaš čoveku da mu ideš u kafanu. Gospode Bože, kakva je ovo današnja mladež? Marica, onakva kakva je uvek bila mladež. Anđa, ju, pomeri se dete, nikad to nije bilo, nikad. Izmetnuo se svet, prevrnulo se tumbe i promenilo se. Marica, promenilo se samo mesto i ništa više. Anđa, kakvo mesto? Marica, pa tako, sad devojke zakazuju sastanke u kafani, a u tvoje vreme su na tavanu. Anđa, to nije istina, a i da je istina, opet je to drugo. Marica, ne znam po čemu. Anđa, pa po tome što je sramota da devojka izađe iz kuće, a tavan je u kući. Marica, e to ti vredi. Anđa, ali ovo u kafani ja da doživim da moja ćerka ide u kafanu sa mladićem. Marica, a ti nemoj da živiš, ne moram ja ići, može on ovamo doći ako pristajete. Anđa, ama kako ako pristajemo, niti znamo ko je, ni šta je, ni... Marica, pa pitaj me ako ti treba, pa ću ti kazati. Anđa krsti se, gospode Bože, pa dobro, evo da te pitam, hajde kaži mi, koji ti je taj Đoka? Marica, apotekarski pomoćnik. Anđa, apotekarski pomoćnik?
Zato njegovo pismo miriše na promincle. Marica, baš si pogodila. Anđa, svejedno na što bilo, tek miriše. Pa dobro, kćeri, jesi li razmislila ozbiljno? Šta je jedan apotekarski pomoćnik? Od čega ćete da živite? Marica, to nemoj ti da brineš. Anđa, da ko će? Ne može se hraniti prominslama, niti se oblačiti u fačle. Marica, to je naša briga, a vaša je da razmislite pre da ne bude posle dockan kada već pukne bruka. Čula si šta u pismu piše i tako će i biti. On ako ne stigne danas, stići se sutra zacelo i onda upamti i slobodno kaži ocu, bruka mu ne gine. Anđa, gde bih mu to kazala pobogu dete, ne bih ja to njemu smela. Marica, ako nećeš ti, ja ću mu kazati. Anđa, nemoj, bolje nemoj, naljutićeš ga, pa još gore. Pusti mene, ja ću polako, iz daleka, lepim. Nemoj, molim te ti. Marica, kako god hoćeš, meni je sve jedno. Peto, Jerotije pređašnji. Anđa, čim se pojavi Jerotije na desnim vratima. Htela bih Jerotije, Jerotije značajno prst na usta. Pst! Marica odlučno. Slušajte oče, Jerotije kao gore. Pst, stvar je vrlo važna, izađite iz ove sobe. Anđa, moram da razgovaram s tobom nasamo, jer nemamo vremena. Jerotije, ima i država da razgovara sa mnom nasamo, a država je preča. Marica, meni je sve jedno, samo da se posle ne kajete. Ode u levu sobu. Anđa, stvar je ozbiljna. Jerotije, i ovo je stvar ozbiljna, još kako ozbiljna. Zvaću te, idi sad, zvaću te. Odguraj u levu sobu. Anđa odlazeći. Boga mi, Jerotije, grešiš. Ode. Šest. Jerotije vića. Jerotije na vratima iz kojih je došao. Odi, gospodine Vićo. Vića. Jeste li sami? Jerotije. Sam. Ne možeš u celoj kući da nađeš mesta gde možeš poverljivo da razgovaraš. Ona naša kancelarija prava jurija, tek zineš a neko upadne. Ovde opet možemo, seda. Deder, sad molim te, gospodine Vićo, pročitaj mi još jedan put u depešu, ali polako, reč po reč. Metneš koljku od šake na uvo. Vića, obzirući se da ko ne sluša. Strogo poverljivo, prema saznanju i tragu do sada uočenome, Jerotije, aha, ah, Vića nastavlja. U tome se srezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice. Jerotije, upamti gospodine Vićo, sumnjivo lice. Vića nastavlja, koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Jerotije, pročitaj to, molim te, još jedan put. Metne na oba uva školjke. Vića ponavlja, koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma. Jerotije uzima depešu. Da i ja da pročitam, čita, koji nosi sobom revolucionarne antidinastičke spise i pisma. Vraća mu depešu. Čitaj dalje. Vića čita. Sa namerom da ih prenese preko granice. Jerotije. Ah, deder dalje. Vića čita. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Jedino se zna da je to mlad čovek. Učinite sve što je moguće da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spisi i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom sprovede u Beograd. Udvojite pogranične straže da bi mu se sprečio prelazak preko granice i ako vam zatreba pomoć, obratite se u moje ime susednim sredskim vlastima. Jerotije. Aha, gospodine Vićo, ovo nije plava riba i svastikin but. Ovo je važna i ozbiljna stvar, a? Daj ovamo tu depešu. Stavlja je na dlan i uznosi kao da je odmeri težinu. Šta misliš ti, gospodine Vićo, koliko je teška ova depeša? Vića, bome, Jerotije, ako hoćeš da je izmeriš težinu, treba da znaš šta nosi. Šta misliš, gospodine Vićo, šta nosi ova depeša? Vića sleže ramenima. Jerotije, nosi klasu, gospodine Vićo, klasu. Vića, vama, gospodine kapetane. Jerotije, pa meni da bome. Uostalom ti, gospodine Vićo, i ne mariš mnogo za klasu. Pa jes, šta će tebi? Vića, ne kažem da mi treba klasa,
ali bih voleo onako da se sredim, da se odomaćim. Jerotije, znam šta hoćeš da kažeš, ne brini, gospodine Vićo. Ako ovaj posao svršimo, meni klasa, a tebi nevesta u kuću. Vića, to tako vi kažete, a devojka... Jerotije, devojka ima da ćuti i da sluša roditelje. Samo ako mi pomogneš da uhvatimo ovo lice. Vića, ako meni samo poverite stvar, ja ću ga uhvatiti. Jerotije, dobro, da ti poverim, ali kako ćeš da ga nađeš? Aj, kaži mi, kako ćeš ga naći? Vića, pa ja mislim ovaj, na osnovu ove depeše, da uhapsim gazda Spasoja Đurića. Jerotije, da uhapsiš gazda Spasoja? Uha, ku ti za ošija, gospodine Vićo, čestit čovjek i miran, najbogatiji trgovac. Vića, pa baš zato. Jerotije, ama otkud to ide? Vića, ne bi mu baš ništa falilo. Odsedeo bi 2 do 3 dana u apsu, a ja bi ga posle pustio. Jerotije, znam ja da bi ga ti posle pustio, ali što ne ide, ne ide. Otkud gazda Spasoje sumnjivo lice? Zar ne vidiš da ovde piše mlad čovjek, a gazda Spasoje ima 60 godina? Pa onda i da ga uhapsiš, kamo ti kod njega revolucionarni i antidinastički spisi? Ako i pretvoriš hartije gazda Spasojeve, šta ćeš naći? Priznanicu tvoju, priznanicu moju, a to, brate, nisu sumnjivi spisi. Vića, buni se. Pa ono... Jerotije. Ono je, sumnjivi su, zato što ne misliš da mu platiš, a ne mislim nija ako hoćeš pravo da ti kažem. Dosta on zarađuje od ovog naroda, a mi smo kao vlast pozvani da uzmemo u zaštitu narod od takvog globađije. A kako ćeš ga zaštititi drugče do ako zakineš pogdešto od gazda Spasoja? Ali, gospodine Vićo, ako su naše priznanice sumnjive, nisu antidinastičke. Ne možeš tek uzeti naše priznanice pa ih poslati gospodinu ministru kao antidinastičke spise. Jel' tako? Nego slušaj ti mene, gospodine Vićo. Ovo je velika i važna stvar. Od nas zavisi spas države, te se moramo ozbiljno uzeti u pamet. Jesu li svi činovnici ovde na okupu? Vića, svi su, samo je gospodin Žika otišao u srez. Jerotije, eto ti sad, šta će u srez? Vića, nije otišao, nego napio se juče, a naši činovnici, kad se ko napije, pa ne dođe ceo dan u kancelariju, kažu obično, otišao u srez. Jerotije, taj mi često ide u srez. Razumem kad se napije pri kakvoj većoj licitaciji, pri kakvoj proceni za zajam kod uprave fondova ili tako što, ali on počeo posljednje vreme da se napija i kod najsitnijih usluga koje vrši građanstvu. Izda nekom lažan stočni pasoš, napije se. Natera nekog da plati dug koji ne priznaje, napije se. E pa, brate, to ne vredi tako za sitne stvari. Zbog toga pati država, a treba i o tome koji put voditi računa. Vića, pa treba, da bome. Jerotije, kaži panduru Josi, u njega je dobar rasol. Neka mu odnese jednu testiju, pa kad se rastrezni, neka dođe ovamo. A ostali? Vića, ostali su ovde. Jerotije, čim dođe gospodin Žika, neka dođu svi ovamo. Ne mogu tamo u kancelariji ni da razgovaram poverljivo. Naslonili praktikanti uši na vrata, pa svaku šifru cela varoš odmah sazna. I koliko sam ih odučavao od toga, pa badava, ne pomaže ništa. Ajde, gospodine Vićo, čim dođe gospodin Žika, dođite svi ovamo da se razgovorimo i posavetujemo, jer stvar je ozbiljna i važna. Vića, a kako bi bilo, gospodine kapetane, da još sad odmah pošaljem poverenika Aleksu da malo procunja po varoši? Jerotije, ne verujem da je to lice u varoši, ono se krije negde u srezu, ali opet, neka vidi. Kaži mu neka zaviri gde god se može zaviriti, po svim kafanicama. Neka ode i od one kate kod gornjega bunara i ona izdaje sobe za samce. Neka svrati i kod onoga gazde Joce maloga i to je kanda nekakav revolucionar, mogao ga je i on sakriti. Vića, to je onaj krojar ženskog odela. Jerotije, jeste on. Pre jednom, kad je dolazio da mu platim neki račun, pa ga ja izbacio iz kancelarije, digao je takvu dreku protiv vlasti da sam odmah primetio da je revolucionar. Nek vidi i kod njega. Vića, ne brinite, ume to Aleksa. Polazi. Jerotije,
ispraćajući ga. Ajde, pa požuri, gospodin Vićo. 7. Jerotije sam. Jerotije. Plava riba. Ja, plava riba, ali treba je upecati. Treba vešto nataći mamac, spustiti udicu u vodu, pa mirno, ćutiš, ne dišeš, a tek plovak zaigra. A ti, hop, iskoči udica, a kad pogledaš na udici, klasa. Klasa, da bome. Prošlih izbora mi izmakla, ali mi sad majici neće izmaći. Pohapsit ću pola sreza, ako ne može drugače, pa ću onda rešeto, pa sej. Što je čisto, prođe kroz rešeto, a što je sumnjivo, ostane pa se prečaka kao ribica u mreži, a ja samo biram. Tobož vadi iz rešeta jedno lice. Aj, golube, najpre tebe. Stegne ga za vrat, a on samo krekne kao jare. Mora da prizna, iako mu se ne priznaje. Jesi li ti sumnjivo lice? Jesam, gospodine, kako da nisam? Tako te hoću, golube moj. Pa otrčim odmah na telegraf. Pokret kao da kuca u taster. Gospodinu ministru unutrašnjih dela, u mojim je rukama sumnjivo lice, u vašim je rukama moja klasa. Molim za hitnu razmenu. Ja tako ume Jerotije, nego... 8. Jerotije, Marica. Marica, dolazi iz sobe. Jesi li sam, oče? Jerotije, nisam. Marica gleda. Nema nikog. Jerotije, nisam sam kad ti kažem, zauzet sam mislima, vrlo važne brige. Marica, ja ne znam kakvu brigu imaš, ali ja moram govoriti s tobom još sad. Jerotije, ne mogu, nemam kad. Marica, ako ne govorimo sad, bit će dockan. Ja te molim da me saslušaš, jer ćeš se inače kajati. Jerotije, dobro, ajde govori, ali kratko i jasno. Kaži ime i prezime, godine starosti i mjesto rođenja, jesi li koji put osuđivana i zašto, i odmah pređe na izjavu. Marica, slušaj, oče, ti znaš da sam ja već u godinama i da je red i dužnost roditeljska da me zbrinete. Jerotije, ne sluša je, već razmišlja za svoj račun. Treba poslati pandure u srez. Koliko imamo konjanika pandura? Broji na prste. Marica, ja sam čekala sve do sad da vi tu svoju dužnost ispunite. Jerotije sam sebi. A treba i raspis predsjednicima. Marica, pa vi mene i ne slušate. Jerotije, ne slušam. Eto, vidiš i sama da nemam kad da te slušam. Marica, dobro, oče, ali znajte da ćete imati da se kajete. Jerotije, slušaj, sve što imaš reci ti svoje majici, a ja ovaj, pa vidiš valjda i sama da mi je ovolika glava od brige. Lice, antidinastički spisi, plava riba, klasa, panduri, rasol za gospodina Žiku, pa onda fenjer, pa pop, pa klasa, raspis predsjednicima opština. Sve se to, vidiš, meša u mojoj glavi i krčka. Ostavi me, molim te, ili još bolje, sedi ti ovde, a ja ću tebe dostavim. Odlazi desno. 9. Marica, zatim Josa. Marica sama. Ja ovo neću da trpim. Uzima sa stola tanjir, na kome ranije je bila čaša s cvećem. Počeću da lupam sve po kući, pa im se mora dosaditi. Drugče ne mogu izaći sa njima na kraj. I onako, kad bih što slučajno razbila, govorili bi mi, što lupaš kao da si zaljubljena? E pa evo, sad sam zaljubljena i sve ću odreda da razbijam. Baci tanjir na pod. Josa dolazi na zadnja vrata. Ovaj, dođe malo čas jedan dečko pa veli, gde je Josa Pandur? A ja velim, ja sam Josa Pandur. A on veli, evo ti ovo pismo. A ja velim, daj ovamo to pismo. A on veli, da daš u ruke gospodnici. A ja velim, Marica, ščepa mu pismo. Dobro, dobro, dobro. Josa, posle on veli, Marica, dobro, čula sam. Uzbuđeno otvara pismo i čita potpis Đoka, glasno. Hvala ti, Joso. Josa, a ja onda njemu rekoh, Marica, dobro, čula sam, idi sad, Joso. Josa, pa ići ću, da bome. Marica, zatim Anđa. Marica ushićena. Slatko ime Đoka. Bože, kako sam uzbuđena, čita. Stigao sam. Nalazim se u hotelu Evropi, soba broj 4, i ne izlazim nigde dok ti ne javiš. Čak ni gazdi hotela nisam teo reći ime svoje da ne bi stvar odao. Kao što vidiš, postupio sam u svemu kako si ti želela. Grlite tvoj Đoka. Anđa ulazi s leva, pa kad sagleda polomljene sudove po zemlji, ona zastane na vratima. Maro, dete,
Ti si mora biti razgovarala s ocem o tvojoj udaji. Marica, ko to kaže? Anđa, pa eto, polomljeni tanjiri i staklo. Marica, majka, slatka majčice, odi da te poljubim. Ljubije. Anđa je iznenađena. Da me poljubiš, šta je tebi dete? Marica, jednu reč da ti kažem samo, pa ćeš sve razumeti. Anđa, jednu reč. Marica, Đoka. Anđa, pa šta? Marica, to što sam ti kazala, Đoka. Odjuri veselo u sobu iz koje je došla Anđa. Anđa gleda za njom i krsti se. 11. Jerotije, Anđa. Jerotije, dolazi iz kancelarije. Anđo, idi odavde i zatvori vrata, pa pazi dobro da mi niko ne prisluškuje. Anđa, ama šta je to danas? Jerotije, ne pitaj šta je, važno je. Pozvao sam sve činovništvo ovde na savjetovanje. Anđa, pa našto ti onda kancelarija? Jerotije, ne mogu, brate, tamo. Što god progovoriš u kancelariji, čuje cela čaršija. Moram ovde, sigurniji sam. Ajde, evo ih, zatvori dobro vrata. Anđa, dobro. Odlazi i zatvara vrata. 12. Jerotije, činovništvo. Jerotije na druga vrata. Izvolite, uđite. Ulazi Vića, Žika, Milisa, Vitasa. Vića je suv i štrkljast. On ima neobično kratak kaput na struk, tesne pripijene jahaće pantalone, čizme i na njima mamuze. Podsičanih je brkova, ima ćubu od kose nad čelom. Žika je dežmekast, a velike čupave glave, podbolih očiju i debelih usana. Na njemu visi izveštalo prljavo delo, prslok mu kratak, tako da mu se košulja pod njim vidi. Pantalone mu gore vrlo široke, a dole uske, još spale pa se naborale. Gospodin Milisav je srednjeg rasta, ulickane kose i ufitiljenih brkova. Na njemu je bivša oficirska bluza sa rasparanim znacima i čojicama od kojih se trag još poznaje. On je vojnički kratko ošišan, a pantalone mu zategnute lastišem pod cipelom. Tasa je omalen, povijenih leđa, serijih brkova, ćela. Na njemu dugačak izlizan redengot i prljave iskrivljenih štikala cipele. Jerotije ih najpre premerava sve, pa onda počinje svečanim tonom. Gospodo, stvar je vrlo važna i ozbiljna. Moramo svi, zaustavimo se pogled na Žiki. Kako je tebi, gospodin Žiko? Žika, odbljalim jezikom. Ja vršim svoju dužnost. Jerotije, tako, tako i treba. Moramo svi vršiti dužnost, jer stvar je ozbiljna. Stvari, kako da kažem, da, gospodo, mi smo se ovde sabrali, upravo ja sam vas pozvao, gospodo. Gospodin Vićo, brate, ti tako gledaš čoveka u oči kao da imaš nešto da mu kažeš, a to može zbuniti najvećeg govornika. Vića, pa imao bih da vam kažem. Jerotije, šta? Vića, poslao sam već Aleksu. Jerotije, ako, dobro si učinio. Dakle, šta sam onom hteo da kažem? Seti se. Ah da, deder, ti Taso, pročitaj ovu depešu. Da mu. Gospodo, depeša je poverljiva od gospodina ministra unutrašnjih dela. Čitaj. Tasa čita. Plava riba, kljukana dinastija, Jerotije trgne se i otme mu. Ama nije to, ko ti to dade? Gospodin Vićo, ovo je trebalo uništiti. Trpa u džep ovu i vadi iz drugog džepa drugu hartiju i daje Tasi. Ovo čitaj. Tasa čita. Strogo poverljivo. Jerotije. Čuli ste, gospodo, strogo poverljivo. Taso, evo ti ovde pred svima kažem, da ću ti noge prebiti ako odavde zađeš po čaršiji i strtljaš šta si pročitao. Tasa, a, gospodin kapetane? Jerotije, nemoj ti meni, a, gospodin kapetane, jer si ti, brate, za polić rakije kadar da istrućaš svaku državnu tajnu, a to ne valja. Jedna obična žena pa krije svoje tajne, a jedna država pa da nije kadra sakriti svoje. I to zbog jednog polića rakije. Ja, vidiš, još nisam kazao ovu tajnu svojoj ženi, a ti da je kažeš čaršiji. Ako te počem svrbi jezik, a ti uzmi četku od cipela, pa ga pročeši, a nemoj ga češati na državni račun. Razumeš li? Tasa, razumem. Jerotije, ovo su sve ukazna lica, a ja, vidiš, činim tebi čast, pa te zovem zajedno sa ukaznim licima. Zašto? Zato što si već 30 godina ovde činovnik i što si star čovek. Pa nemoj onda, ajde, čitaj dalje. Tasa čita. Prema saznanju i tragu do sada uočenom,
U tome se srezu nalazi izvesno sumnjivo lice koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma sa namerom da ih prenese preko granice. Lični opis ovoga sumnjivog lica nepoznat je vlastima. Jedino se zna da je to mlad čovek. Učinite sve što je potrebno da se ovo lice u vašem srezu pronađe, spisi i pisma od njega oduzmu i pod jakom stražom u Beograd sprovede. Udvojite pogranične straže da bi mu se sprečio prelaza preko granice i ako vam zatreba pomoć, obratite se u moje ime i susednim sredskim vlastima. Jerotije, za vreme čitanja posmatrao ih je važno. Jeste li čuli? Jeste li čuli, gospodo? Uviđete li koliko je ovo važna stvar? Na nama je da spasemo državu. U nas, u ovome času, gleda i država i dinastija. Opšta tišina. On ih posmatra i pošto prošeta dva, tri put, razmišljajući, nastavlja. Stvar nije prosta i moramo svi ozbiljno da razmislimo kako ćemo priteći državi u pomoć. Nije to da kažete hajduk, na primer, pa se dignemo svi ovako te hajd na večeru kod predsjednika opštine u ovo selo. Sutradan ostavimo gospodina Žiku da se ispava, a mi hajd na ručak u drugo selo, kod drugog predsjednika opštine, pa se vratimo i pošaljemo depešu u Beograd. Energičnom poterom ovo sredske vlasti, hajduk taj izmakao ispred potere u drugi srez. Ali ovo je druga stvar, ovo je sumnjivo lice. A šta je to sumnjivo lice? Aj kaži, Taso, šta je to sumnjivo lice? Tasa sleže ramenima i gleda u ukazna lica. Ne znaš, da bome. Sumnjivo lice, to je prvo i prvo lice bez ličnog opisa, a drugo, to je lice koje je teško pronaći, a državni interesi zahtevaju da ga pronađeš. I kako da poznaš među tolikim licima koje je sumnjivo lice? Eto, aj kažite, je li gospodin Žika sumnjivo lice? Žika se buni. Nije. Je li Tasa sumnjivo lice? Tasa se sishodljivo smeje. Eto, promerite ga, molim vas, pa kažite, je li sumnjivo lice? To vam je, gospodo moja, kao na primjer na patalicama. Skupaju se žene, 10, 20, 30 žena. E, aj sad ti, ako možeš, poznaj koja je među njima nepoštena. Ne možeš da poznaš ni koja je poštena, a kamoli koja je nepoštena. Pauza, šeta. E pa, de sad, kažite vi meni, gospodo, kako mislite vi da postupimo u ovoj prilici? Šta, na primjer, misliš ti, gospodin Žiko? Žika, on nije ni slušao govor kapetanov, već se neispavan borio sa očnim kapcima koji mu jednako padaju. Ja ne mislim ništa. Jerotije, kako ne misliš? Žika, uhvatila me promaja, a mene kad uhvati promaja, ne umijem ništa da mislim. Jerotije, ali tebe često hvata ta promaja, a to ne valja. Treba da se lečiš. Trebao bi da ideš u kakvu sumpornu banju. To su one banje što smrde na pokvarena jaja. Žika, jest. Jerotije, ja mislim, gospodo, prvo i prvo da se napiše jedan raspis svima predsjednicima opština. To ćeš ti, gospodine Milisave, da napišeš. Milisav, jel strogo? Jerotije, strogo nego šta? I da mi svršiš raspis sa onim, za svaku nemarnost po ovoj stvari odgovarat će mi lično predsjednik. A oni tamo znaju da taj svršetak u mome raspisu znači 25 u zatvorenom prostoru i bez svedoka. Razumiješ li me, gospodine Milisave? Hoću da napišeš tako da se predsjednici opština, čim pročitaju raspis, počešu od ostrag. Pa onda, gospodine Žiko, da se pošalju panduri konjanici u srez. Žika, nek se pošalju. Jerotije, jeste. Da se pošalju panduri konjanici na sve strane, da prokrstare ceo srez, da zavire u svaki šumarak, u svaki tor, u svaku vodenicu. Nek se i panduri konjanici malo razmrdaju, inače ništa ne rade, došto idu po selima te zbiraju jaja za činovnike. Pa onda ti panduri zarađuju lepu paru i na švercu, pa je pravo da se i oni oduže državi. Milisav, treba. Jerotije, mi treba, gospodo, da podelimo posao među sobom. Ti ćeš, gospodine Milisave, recimo da napišeš raspis, dobro. Ti ćeš, gospodine Vićo, recimo da primiš na sebe varoš, dobro. Ti ćeš, gospodine Žiko, recimo da, pogleda na zemljivog, spavaš. Žika, jeste. Jerotije, ti ćeš, Taso, recimo, da prepisuješ raspise. Dobro, ali ko će u srez? Treba neko da ide u srez. Žika gunđa nešto. Jerotije, jel kažeš nešto, gospodin Žiko?
Žika, kaže, mogla bi gospođa kapetanica da ide u srez. Jerotije, eto ti sad, kako može ona da ide u srez po zvaničnoj dužnosti? Žika, nje se najviše boje predsednici opština. Jerotije, ono da je ona stroga, to priznajem, ali što ne ide, ne ide. A ja ne mogu u srez, moram biti ovde. Svaki čas može stići kakva nova depeša od gospodina ministra, moram biti ovde. Nego, gospodine Žiko, kad bi ti mogao nekako da se razdremaš, ovo je trenutak kad država traži od nas da svi budemo budni. Žika, pa ja bih mogao samo, Jerotije, samo bi zaspao u prvoj opštini i onda ko zna kad bi se probudio. Ovako kad spavaš ovde u varoši, možemo te probuditi ako zatrebaš. Ne ostaje ništa drugo nego da ti, gospodine Milisave, svršiš brzo raspis pa da pođeš u srez. Žika, jeste. 13. Josa pređašnji. Josa unosi posetnicu i daje je Vići. Jerotije, šta je? Vića, Aleksa. Jerotije, gle, gle, ja nemam vizit karte, a Aleksa ih ima. Vića, pa znate kako je bio žandar u Beogradu pred ministarskim vratima? Jerotije, daj ovamo da vidim, uzima kartu i čita. Aleksa Žunić, sredski špijun. Govori, pa je on lud? Otkud se javno kaže da je špijun? Vića, on kaže pre ništa da dozna, a sad mu svi kazuju jedan protiv drugog. Jerotije, Josi, gde je on? Tasa, evo ga čeka. Vića, on je procunjao kroz varoš, mora da je naišao na kakav trag, čim se ovako brzo vratio. Jerotije izdere se na Josu. Pa šta čekaš, brate? Pusti ga, neka uđe. Josa ode. Jerotije, i ti, gospodin Vićo, mesto odmah da ga zoveš, zapodeo si neke razgovore, te bio žandar u Beogradu, te štampao vizit karte, a vreme prolazi i svaki je trenutak izgubljen za otadžbinu. 14. Aleksa pređašnji. Jerotije, Vića, Milisav, jednovremeno kad Aleksa uđe. Šta je? Aleksa poverljivo. Tu je. Jerotije, zaprepašćen pred strašnim faktom. Lice? Aleksa, onaj što ga tražimo. Svi, sem gospodin Žike. A? Jerotije zbunjen. Ama, sumnjivo lice? Aleksa, onaj što ga tražimo. Svi se okupljaju oko njega. Jerotije imitira ga. Onaj što ga tražimo, onaj što ga tražimo. Pa zar ti, majku mu, u ovako ozbiljnim momentima ne umeš ništa više da kažeš? Aleksa, pa eto to. Šta imam drugo da kažem? Jerotije, gde je? Aleksa, u kafani Evropi, jutros je stigao. Jerotije, jutros? Ovaj, šta sam hteo? Deder, ti, brate, odgovaraj meni po redu. Nemoj tako, jutros je stigao. Dakle, prvo i prvo, zbuni se. Šta sam ono hteo? Gospodine Vićo, prvo da pitam. Vića, kad je stigao? Jerotije, ama pitao sam to. A jes, Taso, deder, čitaj depešu. Tasa čita. Prema saznanju i tragu do sad uočenom. Jerotije, preskoči to. Odavde, evo, odavde čitaj. Tasa čita. Lični opis ovoga sumnjivog lica nepoznat je vlasti. Jedino se zna da je to mlad čovek. Jerotije, čekaj. Dakle, jel mu znaš lični opis? Aleksa, ne znam. Jerotije, ono nije ni potrebno, pošto lični opis i inače nepoznat vlastima. A je li mlad? Aleksa, jeste. Jerotije, mlad? Jel znaš sigurno da je mlad? Aleksa, pa jeste, mlad je. Jerotije, dobro, onda dalje, činovnicima. Pa pripitajte ga vi što god, ja već ne umijem da se setim šta još da pitam. Viće Aleksi, po čemu si ti posumnjao? Jerotije, da bome, po čemu si posumnjao? Milisav, jesi li razgovarao s njim? Jerotije, da bome, jesi li razgovarao s njim? Aleksa, evo ako hoćete sve po redu da vam kažem. Jerotije, pa tako, brate, razume se da treba sve po redu da nam kažeš. Ja ne znam i šta ste ga okupili sa tim pitanjima, pa samo zbunjujete čoveka. Aleksa, probudim se ja jutro srano. Pokvaren mi sat, pa ne znam koliko je bilo, ali bit će da je bilo 5:30. Može biti ili više, ali više od 6 nije bilo. Probudim se tako i osetim nešto kao da mi ne valja stomak. Jeo sam pre neki dan neki spanaj sa ovčetinom, pa od to doba kao nešto ne valja mi stomak. Zavija me tako i diza me po 2-3 puta na noć, te rekog da uzmem malo stare komovice sa kičicom. Jerotije, uha, ali si zapeo,
Pa onaj će bre da pobegne dok ti sve to ispričaš. Govori, brate, brže. Vića, kraće. Milisav, zamisli da si na saslušanju. Jerotije, da bome, govori kao da si na saslušanju. Aleksa zapne kao đak naučenu lekciju. Zovem se Aleksa Žunjić, po zanimanju sam špijun, imam 40 godina. Nisam suđen ni osuđivan, sa optuženim nisam ni u kakvom srodstvu. Jerotije stavlja mu rušaku na usta. Ama čekaj, brate, jesu ovo ludo, za ceo srez je ludo. Vića, počni odande kad sam te ja poslao u Varoš da procunjaš. Jerotije, odatle, da bome. Aleksa, ako je odatle, onda je lako. Pođem ja po naredbi gospodin Vićinoj, prvo da obiđem sve gostionice. Vića, pa svega je jedna u celoj Varoši. Jerotije, ama ne prehidajte ga. Aleksa, jest, kako je svega jedna gostionica u Varoši, to prvo odem u nju, odnosno u Evropu. Zapitan gazdu, ima li ovo 2-3 dana koga putnika, a on veli, ima 3 nedelje kako mu nikakav putnik nije prekoračio prag. Jerotije, ja ne znam kog bi đavola i tražili putnici ovde. Aleksa, pa onda, eto, zaboravi gde sam stao. Jerotije, da bome, ama kažem ja, vama ne prekidajte ga. Stao si kako već 3 nedelje nijedan putnik nije prekoračio prag. Aleksa, jeste. I tamo ja da pođem, a gazda se priseti. Veli, od jutros... Jerotije, ah, Aleksa, veli, od jutros je stigao jedan. Jerotije, od jutros, dakle, gospodo, upamtite, od jutros. Aleksa, pitam gazdu kako mu ime, gazda veli, ne zna. Kad je pitao, on nije hteo da kaže ime. Jerotije, aha, tu smo. Nije hteo da kaže ime, upamti to, gospodin Vićo. Vića, to je vrlo sumnjivo. Milisav, to je on. Tasa, on je. Aleksa, pitam ja, je li izlazio gde, je li govorio s kim, šta je radio? Gazda veli, zavukao se u sobu, pa nigde ne izlazi. Jerotije, aha. Vića, aha. Milisav, aha. Tasa, aha. Aleksa, hteo sam da uđem kod njega, pa rekoh, bolje da mu ne padne u oči. Otišao sam samo do vrata, prislonio uvo i slušao. Čujem, mrda. Jerotije, mrda. Aleksa, jest, mrda. Pa rekoh, ajde da ja brže bolje javim vama. Jerotije, gospodo, on je. Vića, a ko bi drugi mogao i biti? Milisav, jutro stigao, mlad, neće da kaže ime, sakrio se u sobu. Jerotije, i mrda. Tasa, ala ga brzo uhvati smo. Jerotije, more, to je ono što ga još nismo uhvatili. Vića, i može nam još i umaći. Jerotije, pa može da bome, kad ovaj zapeo pa mi priča kako ga zavija stomak i kako ga diza noću. Ajde govorite kako ćemo. Moramo biti obazrivi, jer takvi se ljudi ne predaju lako. On će da se brani i pucaće. Vića, hoće. Jerotije, deder gospodine Milisave, ti si bio pod narednik u vojci. Deder, ti napravi plan. Ajde, pokaži se. Milisav, važno, Aleksi. U kojoj je sobi? Aleksa, soba broj 4. Milisav razmišlja najpre, zatim uzme štap od Alekse i kazujući plan povlači štapom po podu. Ja mislim ovako. Da gospodin Vića sa Risto Pandurom pribi na sebe desno krilo i da krene odavde, kroz Milićevo sokače, pa kroz Miletinu baštu, da izbije s one strane Evrope. Svi prate pažljivo, idu za Milisavom, gledajući vrh štapa. Ja ću sa Josom da primim levo krilo i udarit ću na knez Jevtin bunar. Kraj Mila, papuđije, pa ću izbiti iz opštinskog kantara te s ove strane Evrope. Vi ćete, gospodine kapetane, biti centar. Jerotije preplaši se. Ko centar? Milisav, vi. Jerotije, taman, pa u mene da gađa ona, jeli? Milisav, ama ne, nego vi ćete držati sredinu, sa vama će poći Tasa. Jerotije, Tasa, ala mi zabraste vojsku. Vića, bolje je, gospodine kapetane, neka pođe s vama. Ne zato što bi vam bio od pomoći, nego da ne ostane u kancelariji, jer će pobeći i sići u čaršiju, te razglasiti sve. Tasa, neću, boga mi. Jerotije, hoćeš, znam te, nego ćeš ti sa mnom centar. Milisav, vi ćete da siđete pravo čaršijom. Jerotije, i onako pravit ću se kao da sam pošao na pijacu, a ti, Tasi, da ne mrdaš od mene. Milisav, kad tako opkolimo Evropu sa svih strana. Jerotije, bre, čitavu Evropu će da opkolimo. Pa onda, Milisav,
onda moramo izvršiti napad. Jer Otije prepadne se. Kakav napad? Milisav, kad stignemo svi na svoja mesta, vi ćete, gospodine kapetane, da nam date znak zviždanjem. Jer Otije, e, to ne mogu. Milisav, zašto? Jer Otije, ne umem. Milisav, šta ne umete? Jer Otije, ne umem da zviždim, nije mi Bog dao dara za to. Umem tako kad vabim psa, ili kad zviždim ćuranu, ali kad dođe tako neka opasnost, a meni se nešto stegne ovde, pa napraćim usnice i samo duvam, ali ne izlazi nikakav glas. Milisav, Tasi, umeš li ti da zvizneš? Tasa, umem, gospodine Milisave. Milisav, e, evo, Tasa će da zviždi. Jer Otije, jest, on nek bude zviždaljka, da bar od njega bude neke fajde. Vića, dobar je ovaj Milisavljev plan, gospodine kapetane. Jer Otije, bre, gospodine Milisave, gde bi ti bio kraj da si ostao u vojci pa da osvajaš tako Evrope? Ovaj plan ti pare vredi, samo ne reče šta ćemo sa gospodin Žikom. Potraži ga i vidi na stolici kako spava. Znaš šta, nek ostane ovde kao rezerva. Aleksa, a ja da pođem napred pa da se nađem tamo. Jer Otije, i da prislušaš malo šta će na sve to da kaže građanstvo. Ako ko gunđa što god, zabeleži mu samo ime, jer građanstvo treba da zna da država ne trpi gunđanje u ovako ozbiljnim trenucima. Ostalima, e pa ajde sad, gospodo, samo hrabro i pametno. Taso, pričkaj me na kapiji. Svi se povlače u kancelariju, sem Žike koji ostaje spavajući. 15. Jer Otije, Anđa, Marica. Jer Otije na levim vratima. Anđo, Marice. Anđa jednovremeno sa Maricom na vratima. Šta je? Jer Otije, dajte mi kačketu i pištolj. Anđa, šta će ti pištolj, čoveče? Jer Otije, daj mi kad ti kažem. Marica, ama što nam ne kažete? Jer Otije, razdere se. Dajte kačketu i pištolj, strogo vam kažem. Razumete vi šta je to strogost? Anđa i Marica povlače se u sobu. Jer Otije šeta uzbuđeno, govoreći sam sa sobom. Anđa i za njom Marica dolaze noseći jedna kačket, a druga pištolj. Ama kaži, čoveče, šta će ti pištolj? Jer Otije neće kačket na glavu, a pištolj u zadnji džep kaputa. Pst, ja sam danas centar. Anđa, šta si ti? Jer Otije, centar. Anđa prekrsti se. Budite Bog s nama i Majka Božija. Pa dobro, a šta će ti pištolj? Jer Otije, idem u lov. Marica, u lov? Jer Otije, jeste. Anđa, ama šta je tebi šta govoriš, bogati? Jer Otije, upamti, idem u lov na klasu. Ode. Anđa i Marica gledaju dugo, ubezeknute za njim, u to gospodin Žika strahovito zahrče, one ciknu i pobegnu u sobu. Zavesa. Čin drugi. Pisarska soba u srezu. U dnu vrata koja vode s polja, s leva napred, vrata koja vode u praktikantsku sobu, a s desna u dubini vrata koja vode u kapitanov stan. U uglu iz ovih vrata limena peć od koje čunak ide najpre pravo ka publici, uza zid, pa se nad stolom gospodin Žikinim previja u koleno i polazi levo te probija zid nad vratima praktikantske kancelarije. Desno od zadnjih vrata, kraj zida, stara drvena klupa i na njoj masa akata, koja su s jedne i druge strane poduprta po jednom ciglom. Nad klupom slika kneza Milana Obrenovića, pod njom neka proklamacija i sa strane nekoliko pisane naredbe izlepljene na zid. Dužinom levoga zida rafovi i u njima fascikule. Na svakoj veliko slovo F i razni brojevi. Ispred tih rafova sto i na njemu gradna knjižurina, registar i delovodni protokol. Registar otvoren i uzvišen gornjom stranom na jednu cepanicu sa drvljanika. Po stolu još i gomila akata. To je sto gospodin Milisava pisara, a onaj desno, sasvim napred, stoje gospodin Žike pisara i na njemu je još veća gomila akata pritisnuta komadima od cigle. Kancelarija uopšte prljava, po podu hartije, ljuske od jabuka i tako dalje. Na zidovima vise neke izgledale hartije, kaputi, metlice i razni predmeti. Pri otvaranju scene, gospodin Milisav stoji na svome stolu, skidajući jednu fascikulu iz najgornjih redova,
Gospodin Žika sedi za svojim stolom bez kragne, raskupčana prsluka i drži hladnu krpu na glavi. 1. Milisav Žika Josa. Žika. Ispija krčak vode, pa kad ga ispio, dodaje ga Josi koji stoji kraj stola. Na, ima li koji da čeka? Josa. Ima. Žika. Količina su? Josa. Ima ih tako, 5-6. Žika. Da Bog sačuva. Navikao se ovaj svet da se obesi vlasti o rad, pa to ti je. Pušćaj. Josa odlazi. 2. Milisav Žika. Milisav, koji je otvorio fasikulu, drešknu je polako. Mora da je bilo ovogodišnje vino. Žika. Zašto ovogodišnje? Milisav. Pa eto, već drugu si testiju vode ispio od jutros. Žika. Nije, dobro je vino bilo, nego mnogo, mnogo, brate. 3. Miladin pređašnji. Miladin. Ulazi ponizno, gužajući šubaru u ruci. Žika mrzovoljno. Šta je? Miladin. Došao sam, gospodine. Žika. Vidim da si došao, aj kazuj šta hoćeš. Miladin. Pa ti znaš, gospodine Žiko. Žika. Ne znam ja ništa. Miladin. Pa došao sam za pravdu, gospodine. Žika. Došao za pravdu. Kao da sam ja pekar, pa pečem pravdu. Ti misliš tako o to? Dođeš samo na tezgu, pa daj pravdu. Ja otvorim fioku, pa izvolite, molim lepo. Miladin. Pa ja velim zakon. Žika. Ostavi ti zakon na miru. Zakon je zakon, a ti si ti. Je li ti što rod zakon? Možda kum, stric ili ujak? Miladin. Pa nije, gospodine. Žika. Pa što ga potežeš kao da ti je rođeni ujak? Zakon nije napisan za tebe, nego za mene, da znam koliko da ti odrežem. Razumeš? Miladin. Razumem, ali velim... Žika. Je li imaš ti kantar u dućanu? Miladin. Ima, gospodin Žiko. Žika. E vidiš, imam ga i ja. Zakon, to je moj kantar. Metnem na kantar tvoju molbu, jeli tužbu, pa s druge strane metnem jedan paragraf. Ako je malo, ja metnem još jedan. Ako je malo i to, ja metnem jednu olakšanu okolnost, pa ako nagne jezičak na drugu stranu, ja dodam jednu otežavnu okolnost. Ako opet neće da prevali na tvoju stranu, a ja, prijatelju si mi moj, udari malo jezičak malim prstom, a kantar hop, pa prevali na tvoju stranu. Milisav razvio za to vreme fasikulu i tražio po njoj nešto ljuteći se što ne može da nađe. Uređuje opet fasikulu, vezuje i penje se na sto, pa je stavlja na svoje mesto, a skida drugu, te nju razvija na stolu i traži. Miladin, pa to znaš ja i mislim. Žika, šta misliš? Miladin, da udariš malim prstom. Žika, a to bi ti hteo, pa znam te onda ptico i zašto si došao. Hoćeš po drugi put da naplatiš od nekoga dug. Miladin, nije Boga mi nego prvi put. Žika, more, kako prvi put? Da je prvi put, ne bi tebi trebao moj mali prst. Miladin, Bog mi je svedok, gospodin Žiko. Žika, imaš li ti nekog sigurnijeg svedoka nego što je Bog? Miladin, nemam, ali ja najviše na tebe računam, gospodin Žiko. Rekoh, ako te kao čoveka zamolim... Žika, e, moj brate, ti misliš to tako, da me zamoliš. Jel tako radiš ti u tvom dućanu? Dođe neko pa kaže, došao sam, gazda Miladine, da te zamolim da mi daš oku kafe, a ti mu daš, jeli? Miladin, pa ono je espap. Žika, a nauka nije espap, jeli? Ko će da plati meni moje školovanje? 10 godina sam ja proveo u školi. Da sam na robiji toliko godina proveo, ja bih naučio kakav zanat. I to, nisam ja učio kao što današnja mladež uči godinu dana, pa hajdu stari razred. Nego se ja, gospodine moj, nisam micao iz razreda po godinu dve, pa i tri ako hoćeš, sve dok nisam ispekao nauku. A ti sad hoćeš tako, ajde gospodin Žiko, makni malim prstom. Miladin, ja velim gospodin Žiko da ti učiniš tvoje, a ja već znam moje. Ima, znaš, ona tvoja hartija kod mene. Žika, majko mu, i jest velika stvar. Duže sam ti 100 dinara, pa okupio svaki dan, ona hartija kod mene, ona hartija kod mene. Miladin, nikad ti, gospodin Žiko, nisam pomenuo do sad. Žika, nemoj nikad više u životu ni da pomeneš, zvoni. Miladin, neću, gospodin Žiko. Žika, deder govori, zašto si došao? Miladin,
Pa evo šta je, neki Josif iz Trbušnice, Žika, znam Josifa, opet zvoni. Miladin, pa ta Josif tako češće uvraćao do mene u dućan, pa... Žika, ona stoka Josa opet nije pred vratima. Slušaj, prijatelju, iziđi napolje na bunar, pa mi ukvasi ovu krpu, pa posle na tenane da te sasušam. Miladin, hoću, gospodin Žiko. Uzme krpu i pođe. Žika, ali izvadi svežu vodu. Miladin, hoću, gospodin Žiko. 4. Žika Milisav. Milisav, koji je rasuo svu fasikulu. E, ovo je strašno, ovo već prevršilo svaku meru. Žika, ko je? Milisav, pa brate, ja ne znam kakva je ovo zemlja kad u samoj policiji mogu da pokradu policijskog pisara. Žika, a ma koga pokrali? Milisav, ja držim, znaš, svoj veš ovde, u fasikuli, pa eto, nema mi novih novca ti čarapa. Žika, a što u fasikuli? Milisav, ovde mi je zgodno, niko ne zna. Pa eto, opet ukrali. Žika, pa da bome, kad ne držiš kod kuće, kao sav ostali svet. Milisav, ama kod kuće još gore, zato ga ne držim tamo. Žika, potkrada te gazdarica. Milisav, ne potkrada, nego znaš, ja i Tasa praktikant sedimo u istoj sobi. Žika, pa hoće valjda da makne. Milisav, neće, ali navuče, pa kad isprlja, opet ostavi, a ja plaćam pranje. A kad navuče nešto, ne skida po mesec dana. Eto i sad, dohvatio mi nove novca te gaće. Žika, što mu ne skineš, pa nek ide go. Milisav, ne mogu, nemam to srce. Vidim, nema, pa mi ga žao. Žika, e pa tako ti je to. Kad imaš srce, ne možeš da imaš gaće. 5. Miladin pređašnji. Miladin, donosi ukvačenu krpu. Evo, gospodin Žiko, damo je, pa nastavlja. Pa ta Josif Trbušnice uvraća češće kod mene u dućan, kao čovek da bome... Žika, bre, baš si ti neka stoka, gazda Miladine. Pa ti ovo nisi iscedio. Donio si toliko vode, kao da ću se kupam. Izađi, molim te, napolje, pa iscedi tamo u avliji. Ajde, blago meni, pa posle da te sasušam na tenane. Miladin, hoću, gospodin Žiko. Odlazi. 6. Žika Milisav. Žika, zadubio se u akta. Nikako ne mogu da mu uhvatim ko je ovde pobacio. Ovi praktikanti još ne umeju ljudski da saslušaju. Iz ovoga, brate, izlazi da Ljubica Pantić dostavlja Gaju Jankovića da je nasilno pobacio. Milisav popeo se na sto, pa ostavlja fasikulu na svoje mesto. Da ne bude Kaja Janković. Žika zagleda. Boga mi, tako će biti. Tako je, Kaja Janković jeste, ali brate, ovo K i ne liči na slovo, nego na đeram ili na veslo ili na opštinski fenjer. Đavo će ga znati na što liči, a neka sitna slova ko dramlije. Milisav, i igraju valjda. Žika, pa igraju da bome, čitav ona gazda Mitrova, dvokatnica, pa mi igra od jutros, te neće slova. Milisav, dokle ste pili? Žika, do šest jutros. I toliko sam se puta zakleo da ne pijem vruću rakiju na vino, pa ne možeš. Što ti je život, majko mu? Čovek nije kadar ni zakletvu da održi, a kamoli što drugo. Iz praktikantske sobe izleti lenjer, zatim upijač i čuje se otud graja. Hej, šta je to tamo? Oni se praktikanti opet tuku. Idi tako ti, Boga Milisave, pa im ti malo vodnički podvikni. 7. Tasa pređašnji. Tasa utrči i skuplja bačene stvari. Molim ti, gospodine Žiko, da mi oprostiš. Žika, ama šta da ti oprostim, kako da ti oprostim? Je li ovo državna kancelarija ili nije? I treba li ovde da vlada red ili ne treba? Na vašarište pa se rvite, a ne ovde. Ko se to gađa o državnim stvarima? Tasa, ja, gospodin Žiko. Žika, bre, matori, magarac, pa... Tasa, ja te molim, gospodin Žiko, da mi oprostiš, ali ovo se više ne može izdržati. Pre 3 dana su mi metli iglu u stolicu, pa sam ripnuo 3 aršina uvis. Prekjuče su mi namazali šešir mastilom iznutra, pa sam se sav umrljao. Eto, još se nisam isprao kao čovek. Juče su mi opet metli na stolicu 4 đačka jeksera za crtanje. Okrenuli vrškove na gore, a ja seo i opet se iskrvavio. Ne, Boga mi, gospodin Žiko, ovo se ne trpi više.
ja mogu slobodno reći da krvavo zarađujem svoj hleb. Žika, ništa to nije. Sipaj u lavor hladne vode, sedi malo pa će da prođe. Praktikanci, brate, pa moraš i da trpiš. Misliš ti i ja, kad sam bio praktikant, da nisam patio, još kako? Sedeo sam ja i na plavi plajvaz, ali mi je podmetno sekretar, pa mi je bilo milo iako me svrbilo 10 i više dana. Tasa, pa ne marim ja, kad se ti našališ sa mnom, gospodin Žiko. Eto pre, kad si mi registrom razbio glavu, ja sam se iskidao od smeka, ali ne trpim one, mlađi su od mene. Žika, šta ćeš, brate, nema kancelarije u kojoj to ne biva. Kako bi drugče prošlo vreme? Dođeš ujutru u 8 pa do podne, pa onda u 3 popodne pa do 6, ne izbijaš iz kancelarije. Pa kako drugče da se ubije vreme ako se stariji sa mlađima i drug sa drugom ne pošali? Ali zato, brate, ne mora da se gađaš državnim stvarima. Tasa, a danas gospodin Žiko ukvasili oblande pa naređali po stolici, a ja seo pa se sav ulepio. Evo da vidiš ako ne veruješ. Nagne se prema gospodin Žiki i digne pešljiv od kaputa, pa mu se vidi zadnjica sva ulepljena crvenim kancelarijskim oblandama. Žika plane, skoči sa stolice i gađa ga aktima koja su mu se zatekla na stolu. Pokaži ti to svoje ženi, magarče matori. Tasa, izvini gospodin Žiko, molim te. Skuplja sa poda akta kojima ga je Žika gađao i zagleda ih. Gle, pa evo ih akta Perićeve intabulacije. Otkad ih tražim, čoveku prošao rok za žalbu zbog toga što se izgubila akta. Žika, a ti drugi put, ako hoćeš da kome ne prođe rok za žalbu, nemoj da mećeš akta na moj sto. Ne meći mi na sto ništa što ima roka, razumeš? Ne volim rokove, upamti to. Ajde marš. Tasa odlazi sa skupljenim aktima. 8. Miladin pređašnji. Žika počne da radi pa tresne akta. Neka ide do đavola i ova Kaja, šta me se tiču tuđa deca, i onako mi pršte glava. Miladin unosi isrđenu krpu. Evo gospodin Žiko. Žika, bre pa ti kao da si išao da isrediš krpu u Atlantski okean, već sam i zaboravio za tebe, daj ovamo. Uzima krpu i obavija je sebi oko glave. Miladin nastavlja kazivanje. Pa ta Josif iz Trbušnice uvraća tako češće kod mene u dućan. 9. Kapetan Jerotije, pređašnji. Jerotije, ulazi s polja pod kapom. Jel nije tu gospodin Vića? Milisav, nije. Jerotije, da bome da nije, kad uvrtio sebi u glavu da nađe saučesnike. Šta će mu saučesnici da ga pita čovek? Traži se lice i traže se spisi, a ne, spazi Miladina. Jel ovaj gazda Miladin ima neka važna posla kod tebe, gospodin Žiko? Žika, nema, može i da pričeka. Miladinu, iziđi ti gazda Miladine, pa kad ode gospodin kapetan, dođi da nastavimo. Miladin, razumem gospodin Žiko, ode. 10. Pređašnji bez Miladina. Jerotije Milisavu, a jesu li ti u fioci spisi što su nađeni kod onoga? Milisav, ovde su. Jerotije, dobro ih čuvaj, otvori četvore oči, a jel ti tu poverljivi protokol? Milisav, jeste gospodine kapetane. Jerotije, deder izvadi ga. Milisav vadi iz fioke jedan protokol. Zavedi. Milisav umoči pero i očekuje. Kapetan ovoga sreza, gospodina ministra unutrašnjih dela, izveštava depešom da je u svome srezu pronašao i pritvorio lice koje je poverljivom depešom od 7. ovog meseca traženo. Spisi nađeni pri njemu oduzeti su i zajedno sa dotičnim licem bit će pod strogom stražom sprovedeni u Beograd. Sve za POV U broj 4742. Jesi zapisao? Milisav, jesam. Jerotije, koji ti je broj? Milisav, POV 117. Žika, ama, zar vi još niste telegrafisali gospodinu ministru? Jerotije, pa nisam da bome. Kad onaj gospodin Vića okupio, čekajte da vidimo ima li saučesnika, pa onda da javite. Jevo, čitava dva sata prošlo, kako je u apsi, čitava dva sata kako smo spasli državu, a ja o tome ne izveštava ministra. Idem ovaj čas na telegraf. Poneo sam šifre pa ću tamo napisati. Moram lično, jer ovaj naš novi telegrafista, kad je trezan, kuca kao Singerova mašina. A kad provede noć sa gospodinom Žikom, pa
pa vidi šifrovanu depešu, a on pljune kao da si mu, Bože me oprosti, ne znam šta pogano pokazao. I onda razume se, mesto 6 otkuca 9, mesto 4 7 i napravi uopšte takvu zbrku da je ne možeš do smrti razrešiti. Vraću se ja. Pođe, pa kad se kod vrata seti i vrati se. A jes, Boga mi, recite gospodin Vići čim dođe, neka izvede onoga iz zapse i neka otpočne saslušavanje. Neka svrši dok ja dođem, ono kako se zoveš, odakle si, jesi li osuđivan i tako te stvari. Posle ću ja već nastaviti. Milisav, kako, zar nećete vi to lično, gospodine kapetane? Jerotije, ama hoću, samo opet neka on počne. Žika, a što, možemo vas i pričekati? Jerotije, možete me i pričekati, ali bolje je neka počne. Znaš, te nihiliste vrlo su vešti da sakriju bombu. Preteseš ga do gole kože, nema ništa, izvedeš ga na saslušanje i učtivo ga zapitaš kako se zoveš, a on, u odgovor na to pitanje, bombu, pa buu, ode i kapetan i sve svetsko osoblje u vazduh, a neko tek mora ostati da nastavi istragu i da izvesti gospodina ministra o događaju. Zato, znaš, počnite vi, pa ako vidim da je onaj ništa ne baca, eto mene. Žika, a mi onako, pokazuje gestom prevrtanja po vazduhu. Jerotije, može biti neće baciti ništa, ali bolje je biti obaziv. A ovaj, ne zaboravite reći gospodin Vići da pozove i dva građanina kao prisutnike, jer stvar je krivična, pa se ne može bez dva prisutna građanina isleđivati. Tako mu recite i neka počne odmah, neka ne čeka mene, jer moram da pošljem depešu. Ode. 11. Žika Milisav. Žika, brejala se prepao kapetan. Milisav, a tek da si ga vidio jutros. Žika, kad jutros? Milisav, pa kad smo napali Evropu. Žika, e, a kako je bilo bogati, ne pričaš mi. Milisav, kako? Ba da vam ja napravim najlepši plan, što kažu, i sam bi mi Bizmak čestitao, kad se ne izvede sve kako je naređeno. Eto, sam kapetan nije ni došao na lice mesta. Kobajagi zagovorio se usput. Žika, a jeste li svi odjedanput upali u sobu? Milisav, jok, prvo kapetan nije ni stigao na lice mesta. 12. Miladin pređašnji. Miladin uvlači se lagano u kancelariju. Žika i ne obraćajući pažnju na Miladina. A Vića? Milisav, ja i gospodin Vića stigli smo u isto vreme. Miladin koji je prišao stolu Žikinom. Ovaj gospodin Žiko, otišao je gospodin kapetan. Žika, znam da je otišao, pa šta? Miladin, pa to znaš, gospodin Žiko, kako ti rekao. Taj Josif iz Srbušnice uvraćao je tako kao čovjek u moj dućan, pa... Žika, e jesi čuo, baš si ti nekakav neučitiv čovjek. Vidiš da se dva činovnika razgovaraju, a ti tvoga Josifa iz Srbušnice. Kako to, oca mu ne pomisliš malo, ovi činovnici padoše s nogu radeći, pravo je da odmore i da kao ljudi progovore reč dve. Miladin, pa ja... Žika, šta pa ti, čekaj brate, neće taj tvoj Josif da se istopi za dan dva, niti će Trbušnica da se raseli. Čekaj, gde si čekao do sad, čekaj još koji dan. Miladin, pa ja velim... Žika, ama nema šta ti da veliš, nego izađi napolje dok svršimo razgovor, pa ću da te zovem posle, te na tenane da te saslušam. Miladin, velim, znaš, već 3 meseca zbog toga dolazim. Žika, pa 3 meseca nego, a šta bi ti hteo, da svršiš valjda stvar za 3 dana? Dete jedno od kile mesa, pa ga čekaš 9 meseci, a ti bi hteo da ti tvog grmalja iz Srbušice dam za 3 dana. Ti misliš pravda, to je tako. Uzbere se kao zrela kruška. Pravda, to je strpljenje, upamti to. Pa nemoj da nasjećeš na pravdu kao june, nego čekaj, brate. Miladin, pa ja čekam već... Žika, e, da čekaš još. Da umreš, bre, pa da dođeš pred rajska vrata, pa bi ti onaj tamo morao kazati čekaj, ako je samo tamo na nebu uređena administracija i ako ima nekog reda. Ajdi, zađi napolje dok svršimo razgovor, pa ću te ja zvati. Miladin, dobro, odlazi. 13. Žika, Milisav i Josa. Žika, pa onda zvoni. Milisav, ja i gospodin Vića uđemo sami. Josa javlja se na vratima. Žika, ne pušćaj više nikog. Josa povlači se. Milisav, steglo nam se srce, znaš već kako je.
Jednako šapćemo i dogovaramo se. Ja predlažem da ponesemo jedan džak, pa da u jedan put upadnemo u sobu i da mu nabijemo džak na glavu. Gospodin Vića predlaže da napunimo šake alevom paprikom, da upadnemo u sobu, pa da mu saspemo alevu papriku u oči. Taman se mi tako dogovaramo, a dođe sobarica pa kaže: "More, ne bojte se, pitom čovek kao jagnje. Jutro sam ga, veli, pomilovala za podvaljak, pa mek kao rukavica i miriše sav na parfim. Ali opet mi kao vrtimo glavom, jer može čovek imati kožu meku kao rukavica i mirisati na parfim, pa opet da ima revolver u džepu." Onda nama kaže sobarica: "Ja ću da kidišem na njega." Ima, znaš, hrabrih sobarica, pa smeju tako da kidišu na čoveka. Kucne ona na vrata, a otud odgovara onaj kao golub: "Slobodno." Nama zaigra srce. Žika: "I siđe u pantalone." Milisav: "Siđe, bome. Nije da kažeš da me je strah, ali opet, znaš, nisam rad da poginem. Ja sam, vidiš, kadar da nasrnem golim grudima na čitav bataljon neprijatelja, ali kad ima gde da se zaklonim, da ne može da me pogodi. Nije što je mene strah da me on pogodi, nego samo zato što nisam rad da poginem." Žika: "Pa ko je prvi ušao?" Milisav: "Sobarica." Žika: "A onaj?" 14. Vića pređašnji. Milisav: "Ah, eto gospodin Viće, pa nek ti on kaže." Vića: "Šta to?" Milisav: "Pričam gospodin Žiki kako se kapetan jutro sprepao." Vića: "Kukavica, eto, moli vas, ljudi, pala mu ruke jedna krupna stvar, mogli bi najmanje 15 njih da pokapsimo, a on ne sme. A gde je on, boga vam?" Žika: "Otišao da pošlje depešu ministru." Vića: "Pa što, brate, nije čekao ja da mu je konceptiram, ko zna šta će on sve napisati." Milisav: "Nije, more, toliko zbog depeše, otišao je da se ukloni dok mi izvršimo saslušanje nad onim." Vića: "Kako, zar neće on prisustvovati?" Žika: "Neće, veli, može ona imati bombu pa bum, a on, što kaže gospodin Milisav, ne bi rad bio da pogine, nego je kazao da počneš ti sleđenje i bez njega." Vića: "Vala, i treba mi, i volim sam da rukovodim celu stvar. Daj mi, bogati gospodin Milisave, one spise nađene kod optuženog." Milisav dajući mu: "A kaže kapetan, treba i dva građanina prisutnika." Vića: "Jes, bome. Šta velite, koga da uzmemo?" Žika: "Jednog imamo ovde, a drugoga, jes, boga mi, imam i drugoga, juče sam uhapsio Spasu Mehandžiju." Vića: "Pa zar i za pse?" Žika: "A što, brate, ako je i u apsi, on je opet građanin, a nije da kažeš da je za neki zločin, nego proturao lažne dinare. Nije ih on kovao, nego sam on proturao, a to, brate, i ja, kad mi se nađe u džepu, gledam da proguram." Pa i sam gospodin kapetan, kad naiđe na olovni groš, odvoji, veli: "Ovo je dobro za tas kad idem u crkvu." Vića: "Aj, daj mi te tvoje građane." Žika zvoni. Josa na vratima. Žika: "Nek uđe gazda Miladin i kaži apsandži da mi dovede Spasu Mehandžiju." Josa povuče se. Vića Milisavu: "Hoćeš ti, bogati gospodin Milisave, da vodiš zapisnik? Poverljivo je, i posle taj zapisnik ide ministru." Milisav: "Ja ću, razume se." 15. Pređašnji Miladin, zatim Spasa. Miladin ulazi, prilazi gospodin Žiki i počinje svoje kazivanje. "Pa ta Josif iz Srbušnice uvraća tako češće kao čovek u moj dućan." Žika ščepa divit: "Čuješ, ako mi još jedan put pomeneš tog Josifa iz Srbušnice, ja ću te divitom u glavu." Miladin: "Pa ja kao mislim." Žika: "Ama šta imaš da misliš? Pozvao sam te ovde da budeš građanin, a kad si građanin, onda nema šta da misliš." Vića: "Bogati gospodin Žiko, da mi ustupiš tvoje mesto." Žika: "Hoću." Diže se: "Evo, sedi." Spasa ulazi. Žika: "A, eto ga, to je taj građanin iz apse." Spasa: "Ni za šta, boga mi gospodin Žiko, ni za šta." Žika: "Znam de, verujem ja tebi, a ono što si proturao lažne dinare, to je onako, više šale radi." Spasa: "U brzini, gospodin Žiko, znaš kako je, u brzini." Žika: "Pa jes, što kažeš, u brzini. U brzini ga primiš, u brzini ga i daš." Spasa: "Jes." Žika: "Znam de,
nego ne valja mu samo što smo ti u fioci našli 100 i nekoliko lažnih dinara. Spasa, pa nabralo se, od dana na dan pa se nabralo, dođe mušterija, traži oku vina. Žika, a ti njemu oku rđavog vina, a on tebi rđav dinar. Spasa, jes gospodin Žiko, tako je kako ti kažeš. Žika, ništa, ništa, za ovaj put će da te prođe. Treba mi, znaš, ovde jedan građanin koji nije osuđivan, a kako je u ovoj varoši teško naći građanina koji nije osuđivan, to još ako i tebe osudim, ajde, neka ti prođe za sad, samo da promeniš vino, ono vino ti ne valja. Spasa, promenit ću gospodin Žiko, izvolite prekustra, drugo vino ću otvoriti. Žika, e sad, hajde tamo kog gospodin Viće. Vića koji je dotle razgledao akta. Jel vi znate zašto ste ovde? Miladin, Spasa u jedan glas. Ne znamo, gospodin Vićo. Vića, imam da saslušam jednog vrlo velikog političkog krivca, pa po zakonu treba da su prisutni dva građanina. Zvoni Josi koji se pojavi. Donesi iz praktikanske sobe dve stolice. Josa ode u praktikansku sobu. Spasa, ako da postojimo, gospodin Vićo. Vića, ne biva, nije to za malo. Ima tu sat i više posla. Josa je doneo i namestio stolice. Miladin, sedajući, rikne i ripne, prihvatajući se rukom za zadnjicu. Žika, šta je more? Miladin, na bodo se, gospodine, grdno se na bodo. Žika, ako, de, ako, pa da bome kad ona stoka Josa uzme tasinu stolicu, zagleda stolicu i uzima nešto. Gle, molim te, metli mu iglu. Miladin, zasrbe me, do srca me zasrbe. Žika, pa i ti, nije ti valjda s te strane oko. Šala, brate, znaš kako je. Činovnici se šale između sebe, a ti opet sedi. Sedi sad slobodno. Miladin seda sa nepoverenjem. Vića, jesi li previo tabak, gospodine Milisave? Napiši mu tamo rađeno i upiši imena prisutnika. Zvoni Josi koji se javlja na vratima. Dovedi mi onoga gospodina iz apse. Josa, koga? Vića, onoga de jutrošnjega. Kao da su ti pune apsane, gospode, pa ne znaš koga. Jos, jes, ode. Viće Milisavu, jesi li napisao zaglavlje? Milisav, jesam. Vića, upisao si i ove? Milisav, jesam. Viće građanima, slušajte vi bre, da ne pričate po čaši što ovde čujete i vidite, jer ovo je državna tajna. Jednu reč ako lanete, isprebijaću vas kao mačke u ime države. Miladin, Spasa jednoglasno. Jok, kako? Molim te. Vića, upamtite samo što vam kažem. 16. Đoka pređašnji. Vića, pri ulasku Đokinom opšti pokret, Vića se iskašljuje i počinje strogo. Priđi bliže. Đoka, mlad, ulizan, udešen, prilazi preplašeno. Molim lepo. Vića, kako ti je ime i prezime? Đoka, Đorđe Ristić. Vića, odakle si rodom? Đoka, iz Pančeva. Vića, pišeš li gospodine Milisave? Milisa, pišem, pišem. Vića, kakvo ti je zanimanje? Đoka, apotekarski pomoćnik. Vića, Bajagi u tome nazire nešto. Aha, dakle, apotekarski pomoćnik. Zapiši mu tamo gospodine Milisave, kako on kaže, pa ćemo videti već. Đoki, a koliko ti je godina? Đoka, 26. Vića, piši, jesi li bio koji put osuđivan? Đoka, nisam. Vića, čekaj, ne prekidaj. Jesi li bilo koji put osuđivan i zašto? Đoka, nisam. Vića Milisavu, zapiši gospodine Milisave. Đoki, a znaš li zašto si uhapšen? Đoka, ne znam. Vića, a možeš ti meni kazati zašto si uopšte i kojim poslom došao u varoš? Đoka, ne mogu, to je tajna. Vića značajno. Tajna? Aha, tu smo. Tako te hoću. Piši, gospodine Milisave. Upitan zašto je došao u ovo sresku varoš, izjavljuje da je došao po izvestim tajnim poslovima o kojima vlasti ne smeju znati. Đoka, nisam to kazao. Vića, nego kako si kazao? Građanima, je li tako kazao? Spasa Miladin jednoglasno. Tako je, gospodin Vićo. Đoka, molim vas, ja sam kazao da je to moja tajna. Vića, pa tvoja, da bome da je tvoja, ali sad, kad smo te ulovili, sad je naša. Piši ti samo, gospodine Milisave, kako sam ti kazao.
17. Kapetan pređašnji. Kapetan ulazi obazrivo, trgne se kad se sretne sa Đokinim pogledom, pa kad vidi da nema nikakve opasnosti, upadne i ustrevi se pravo na Đoku, zastane, spazivši ga i posmatra ga. Jel to taj? A, to si ti, jeli golube moj. Dakle, ti si. A izabrao si ovuda kroz moj srez, a? E, moj sinko, mali si ti da meni promakneš. Drugačiji, pa sa mnom nisu izlazili na kraj, te ti ćeš. Jesi li počeo, gospodin Vićo? Vića, jesam. Kapetan, jel kazao ime, prezime, godine? Vića, jeste. Kapetan, opaziši Miladina i Spasu. A šta će ovi ovde? Miladin i Spasa jednovremeno. Građani, gospodine. Kapetan, more znam ja da su oni građani, nego šta će ovde? Vića, pa mora, prisutnici. Žika, sami ste vi naredili. Kapetan, seti se, a jes bome, a jesi li ti, gospodine Vićo, kazao ovim građanima da drže jezik za zube? Vića, rekao sam im. Kapetan građanima, obesiću vas za jezik, razumete li, ako čujem da ovu državnu tajmu krčmite u čašiji. Opet gleda Đoku. Dakle, ti si to, golube moj, a? Vići, priznaje li? Vića, priznaje. Đoka, ne priznajem ja ništa. Kapetan, ćut, reš da nisi kazao, gle ti njega, priznaješ nego šta? A ako ne priznaješ, ti ćeš priznati, jer ja sam već telegrafisao ministru da si priznao. Ne možeš ti valjda sad menjati navode vlasti. Vadi iz žepa depešu i daje Vići. Pročitaj mu, gospodine Vićo, kako sam telegrafirao gospodinu ministru da bi se mogao u svojim iskazima držati toga. Đoki, a ti slušaj, pa tako od reči do reči da mi kažeš na saslušanju. Vića čita. Gospodinu ministru unutrašnjih dela, Beograd, uloživši nečuven trud i poštovanje, uspeo sam uhvatiti lice o kome govori vaš telegram POV broj 4742. Prilikom hvatanja izložio sam lično život opasnosti jer je zlikovac nasrnuo na mene i tek posle borbe uspeo sam ga savladati. Buni se. Ama gospodine kapetane. Kapetan. Pa šta je, brate, ko je bio centar? Ajde, ko je bio centar? Vića. Znam, ali niste ni bili na licu mesta. Kapetan. To nema nikakve veze sa krivicom. Bio ja na licu mesta ili ne bio. Glavno je, vlast je bila na licu mesta. Đoka. Ali ja se nisam branio. Kapetan. A ti što nisi, brajko? Ko ti je kriv? Što se nisi branio? Čitaj, čitaj samo dalje. Vića čita. Iz priznanja okrivljenog izlazi da je on nihilista u vezi sa najvećim inozemskim revolucionarima. Đoka, ja nisam zlikovac, ja nisam ni za šta kriv, ja protestujem. Kapetan, čuk kad ti kažem, gledi njega, on misli zvao ga neko ovde da govori. Vića čita, pa da mu je namera bila kako dinastiju, tako i celu državu baciti u vazduh. Iz spisa nađenih pri njemu vide se jasno te njegove namere. Molim za dalja upustva. Kapetan Đoki, eto, jesi čuo? Pa sad ne možeš ti druče govoriti no što sam ja već javio ministru. Milisavu, jesi li ga zapisao, gospodin Milisave, da je priznao sve? Vića, nisam ga još sve pitao. Kapetan, jesi li ga pitao šta je po zanimanju? Vića, apotekarski pomoćnik. Kapetan, razočaran, šta? Apotekarski pomoćnik? Vića, pa tako on kaže. Kapetan, pa da bome da on tako kaže. On može reći da je pevac u crkvi Svetoga Marka, ali smo zato mi tu da cenimo njegov iskaz. Apotekarski pomoćnik. Otkud apotekarski pomoćnik može biti revolucionar? Pišite njemu, gospodine Milisave, mašinski šloser ili bivši oficir, ili ako hoćeš bivši ruski oficir, ili ako hoćeš bivši španski mornar. Đoki, to si ti, brajko, pogrešio, nego priznaj ljudski i pošteno da si bar mašinski šloser, ako nećeš da priznaš da si bivši ruski oficir ili španski mornar. Đoka, ja sam apotekarski pomoćnik. Žika, pa što, gospodine kapitane, može i to? Kapetan, pa ono jes što kažeš, gospodin Žiko, ti apotekari mešaju otrove, spirituse, bengalske vatre i druge opasne stvari. Al, brate, ne liči mi nekako apotekarski pomoćnik pa revolucionar. Baš mi nekako ne liči. Đoki, pa dobro, ajde neka si apotekarski pomoćnik, ali ti priznaješ da si nosio antidinastičke spise. Đoka, ne priznajem. Kapetan, kako ne priznaješ? A šta je ovo? Vići, gde su hartije nađene kod njega? Vića, daje mu, evo.
Kapetan, a šta je ovo, a? Đoka, to su moje hartije, uzeli su mi ih iz džepa. Kapetan, tvoje hartije, da bome da su tvoje hartije, ali to je ono, ovo te kolje, moj Brajko, bolje ti je priznaj sve pošteno. Đoka, ja ne znam šta da priznam. Kapetan, ako ne znaš, ja ću te već naučiti šta ćeš priznati. Vići, jesi li pregledao ove hartije, gospodin Vićo? Vića, nisam, gospodine kapetane. Kapetan, e, ajde to prvo da svršimo. Dreši paketić koji je vezan kanapom. Đoka, ja to ne dozvoljavam, to su moje sasvim privatne stvari. Kapetan, gle, privatne stvari. A što hoćeš da baciš državu u vazduh, jel i to tvoja privatna stvar? Sve ovo mora da se pročita. Đoka, ali moli vas. Kapetan, ne slušajući ga, piši ti, gospodine Milisave, diktira. Zatim se prešlo na čitanje spisa i hartija nađenih kod optuženoga u Vići. Gde je držao ovo? Vića, u unutrašnjem džepu od kaputa. Kapetan nastavlja diktiranje. Nađenih kod optuženoga u naročitom unutrašnjem džepu od kaputa. Jesi li zapisao? Gde je, gospodine Vićo, po redu? Daje mu hartije. Đoka, ali ja vas lepo molim, gospodine kapetane. Kapetan, nemaš ti mene, Brajko, šta da moliš, ni ti mene, ni ja tebe. Zar tebi nije jasno to da si ti u rukama vlasti? A kad je neko u rukama vlasti, on ima da ćuti. Razumeš? Čitaj, gospodine Vićo. Vića, otvorio je prvi listić hartije. Ovo je neki račun, šta li? Kapetan, čitaj ti samo. Đoka, ali za Boga. Kapetan Đoki, pst, Vići, čitaj. Vića čita. Veš dat baba Sari na pranje. Đoka, eto, vidite. Kapetan Vići, ama čitaj kad ti kažem, ko zna šta se tu krije, jer ti revolucionari imaju tako neke šifre, pa jedno pišu, a ono mu drugo znači. Gospodin Žiko, molim te, obrati i ti pažnju. Vića čita, 12 marama za nos. Kapetan, 12 marama za nos, kobajagi. Đoki, ajde reci ti nama pošteno, šta si time hteo reći? Đoka, to što piše. Kapetan, čitaj, gospodin Vićo, dalje. Vića, 6 košulja, 3 peškira, 4 para gaća. Kapetan, 6 košulja, 3 peškira, 4 para gaća. Zar mu to ne dođe, gospodin Žiko, kao neki raspored vojnih jedinica, a? Vića, 2 jeterke. Kapetan, 2 jeterke, a? I to mi kao nešto sumnjivo dođe, 2 jeterke. Đoki, dede, ti mladiću, reci iskreno, šta si mislio po tim 2 jeterke? Đoka, to što piše. Kapetan, slušaj, mladiću, da ti dam jedan sasvim roditeljski savjet. Tebi, vidiš, za ovu tvoju krivicu ne gine kuršum u čelo. Pa priznavao ti ili ne priznavao? E pa onda, što ne bi lepo sve priznao, jer kad bi priznao, ti bi imao jednu olakšavanu okolnost za sebe. Ne kažem da bi ti ta olakšana okolnost pomogla da te ne vežu za kolac, ali opet, odužuješ se nekako svoje savesti. I kad te vežu za kolac, ti možeš mirne duše sam sebi reći. Ginem, ali imam jednu olakšavnu okolnost. Veruj mi i poslušaj me, jer ti ovo govorim kao roditelj, radi tvoje budućnosti, jer ti si još mlad čovjek, pa treba da misliš na svoju budućnost. Đoka, ama šta vi govorite, gospodine, kakav kolac, kakav kušu, nisam ja ništa kriv. Kapetan, dobro, sinko, ja sam pokušao lepim da te privolim, no kad ne pristaješ, kajaćeš se, a će dockan biti. Vići, čitaj dalje. Vića, nema više na ovoj hati, sad ima ovaj notes. Kapetan, ima li šta u njemu? Vića zagleda u notes. Prva strana prazna, samo jedan datum napisan, na drugoj strani neka pesma. Kapetan, aha, pesma, oružje, krv, revolucija, sloboda. To, čitaj, bogati Vićo. Đoka, ja bih vas molio. Kapetan, jel hoćeš da priznaš? Đoka, ama nemam šta da priznam. Kapetan, čitaj. Vića čita. Svaki dušo moja snosi ljubav razno, ali meni je bez tebe uvek srce prazno. Kapetan, cvrc, pa to bre nešto kao iz lire. Đoki, imaš li ti, brate, što opasnije, ovo nije ništa. Vići, ima li još? Vića, ima, čita. Ja te volim dušo, žarom srca svoga, ti si meni zvezda srca mlađenoga. Kapetan, svirajte mi tamburaši 1-2, jel tako, gospodin Žiko? Žika, pa liči pomalo. Kapetan Đoki, sram te bilo, i ti si mi revolucionar. 12 marama za nos, peškiri, gaće. Kamo ti puške, bombe, a ne 4 para gaća?
Pa onda, mesto da si napisao kakvu ljudsku proklamaciju, da je policiji čisto milo da ti metne Mukagire noge, a ti dušo moja, žića mlađenoga 1-2, ima ti još što, gospodin Vićo. Vića, ima na ovoj strani neki zapis. Kapetan, čitaj. Vića čita, protivu zatvora. Kapetan, kako reče? Vića, protivu zatvora. Kapetan, aha, tu može još da bude nešto. Naslov je sasvim politički, protivu zatvora, jer ti novi ljudi su zato da se ukine vojska, da se ukine činovništvo, da se ukinu zatvori. Što se tiče vojske, ne razumem se u vojničkim stvarima, ali što se tiče činovništva, kako može se ukine, pitam ja vas. Ti si zato da se ukine, ali ja, brate, nisam, jer imam 32 godine ukazne službe. Pričekaj još 8 godina da napunim godine za punu penziju, pa ukidaj posle. A hoćeš da se ukinu zatvori? Pa dobro, pitam ja tebe, Đoki, gde bih ja tebe od jutros uhapsio da su ukinuti zatvori? Ajde reci mi, gde bih te držao u apsi? Vići, deder da ga čujemo šta kaže protivu zatvora. Vića čita, u jednu čašu vruće vode metni jednu kašiku gorke soli. Rastvori to, ispij i šetaj malo zatim. Kapetan razočaran, pa ovo je ono zbog stomaka. Vića čita, najpodesnije je sredstvo ricinus, koji se može uzeti u pivu, mleku ili... Kapetan, jes, to je za ono. To ti, gospodin Žiko, da prepišeš. Ti patiš od tih stvari. Vići, pa je li to sve? Vića, razgledao je notes. Nema ovde notesu ništa više. Kapetan, ama baš ništa. Jesi dobro pregledao? Vića, nema. Kapetan, ima li još kakve hartije? Vića, ima jedno pismo. Đoka skoči besno. To ne dozvoljavam. Hoće da šepa pismo. Kapetan, de? Pobegne iza Milisavljevog stola, svi ostali poskoče preplašeno. Đoka, preću poginuti, no što ću to dozvoliti. Kapetan, aha, aha, tu smo, nagazili smo na žulj. Dočepa zvonce i zvoni. Tu smo, dakle, golube, pipnuli smo tamo gde boli. Pojavi se Josa na vrata. Ima li još koga tu? Josa, Aleksa. Kapetan, zovi ga, dođite obojica. Josa, mane glavom, te ulazi i Aleksa. Kapetan, držite ovoga. Đoka, ali gospodine kapetane. Kapetan, držite ga kad vam kažem. Tek kad ga uhvate, kapetan se oslobodi i priđe mu. Držite ga čvrsto, taj preti. Zapiši, gospodine Milisave, da je hteo nasrnuti na mene. Vidiš li, gospodine Vićo, da sam tačno izvestio gospodina ministra da sam s opasnošću života vršio istragu. Ali ne marim, ne marim, gospodo, ni svoj život da dam kad treba poslužiti državi. Dede, čitaj, bogati, gospodine Vićo, jer izgleda da sad tek nailazi ono što je glavno. Đoki, jel tako? To pismo te boli, jeli? E onda čitaj, gospodine Vićo, znaš kako mi je uživanje tuđa pisma da čitam. Samo molim te slovo po slovo, svaku reč da čujemo. Vića čita, dušo moja. Kapetan razočaran, opet dušo moja. Đoki, ama ti si bre neka šušumiga. Đoka, moli vas, ja ne dozvoljavam da me vređate. Kapetan, e, bogati, pazi, molim te šta mi nakaziva, da te ne vređam, jeli? A ti što vređaš državu, to ništa, jeli? Čitaj, bogati, gospodine Vićo. Đoka, ja vas preklinjem, gospodine kapetane, da ne dozvolite čitanje toga pisma. Ako već mora biti, pročitajte ga vi sami. Kapetan, a ne, ovako, javno. Nemam ja s tobom ništa, pa da nasamo čitam tvoja pisma. Ovako, javno, svi da čuju. Ne slušaj ga, gospodine Vićo, nego čitaj. Slušajte. Vića čita. Da bi ti bilo sve jasno, moram ti izneti celu situaciju ovamo kod nas. Kapetan zadovoljan. Tako, brate, jedva jedan put nešto revolucionarno. Situacija, dakle, a? Dede, da čujemo tu situaciju. Slušajte svi pažljivo da ni jednu reč ne ispustimo. Vića čita. Moj otac, jako je sredski kapetan, starovremski je čovjek ili, ako hoćeš iskreno da ti kažem, glup je i ograničen. On je pre bio poštar, pa je tamo nešto zabrljao, te su ga najurili iz službe, pa je docnije prešao u policiju. Kapetan najprije sa radoznalošću, zatim sa zaprepašćenjem slušao početak pisma, prelazeći, ispitujući pogledom sve redom. Najzad mu se na licu izražava jasno saznanje i on očajno dregne. Čekaj! Zbuni se, ne zna šta će. Ovaj, kako da kažem, čekaj, molim te, ko piše to pismo? Vića zagledao je kraj pisma zlobno. Piše ga vaša ćerka, gospodine kapetane. Kapetan, šta kažeš? To ne može biti. Otkud moja ćerka može biti tako pismena? Vića,
Eto, vidite potpis, ako ne verujete, dajem mu pismo. Kapetan zagleda potpis. Marica, poražen, slomljen, hukće i šeta uzbuđeno. Najzad zastane pred Vićom i više poverljivo. A ovaj, šta bi ti rekao, gospodin Vićo, na koga se kao odnosi ovo što ona piše? Vića, pa na vas izgleda. Kapetan, i ja bih tako rekao. Odmah sam poznao sebe, građanima. Ne slušajte vi, bre, svašta. Niste vi pozvani ovde da sve čujete. Metne pismo u džep. Ovo se pismo, gospodine Vićo, neće čitati. Vića, mora, gospodine kapetane. Kapetan, ovo se pismo neće čitati. Gde piše da se moraju čitati pisma koja piše moja ćerka? Vića, to je dokument nađen u džepu kod okrivljenoga, a ovo je istraga. A pošto ja vodim istragu, to hoću da se držim zakonskih propisa. Kapetan, ti da se držiš zakonskih propisa, e blago zakonu ako se i ti prihvatiš za njega. Vića zlobno, iz ovoga se pisma vidi da gospodica voli nekog i zato se prema čestitim domaćim sinovima onako ponaša. Pa kad je tako, onda bar neka pukne bruka. Kapetan, jel to tebe boli? Vića, to je moja stvar šta mene boli. Ja samo tražim da se čita pismo radi potpunosti istrage. Kapetan, jok, ovde se neće čitati. Čitat ćemo ga posle ja i ti kad ostanemo sami. Vića šepa kapu. Onda, gospodine kapetane, ja odoh. Pođe. Kapetan, kuda more? Vića, napuštam dužnost i idem na telegraf da podnesem gospodinu ministru telegrafsku ostavku i da kažem zašto je podnosim. Kapetan, pa ne moraš, brate, ministru da kažeš, možeš i meni. Vića, dovde mi je već došlo, ja se mučim i hvatam ovoga razbojnika, a vi telegrafirate s opasnošću života, uhvatio sam ga. Ja gutam to i trpim jer imam druga obećanja, a ono, evo, gospodica piše ljubavna pisma, pa sad ne date još ni da se čita, iako to mora da bude. Kapetan, čekaj de, čekaj malo, građanima. Ama jesam li ja vama kazao da ne slušate? Pazi, nemojte vi da mi platite za sve. Žiki, jel mora gospodin Žiko da se čita pismo? Žika, pa ono mora. Đoka, bolje nemojte čitati dalje. Kapetan, ti da oćutiš, jesi čuo, Milisavu? Je li ti, gospodine Milisave, veliš da se mora čitati? Milisav, pa jes. Kapetan, dobro. Sedi, gospodine Vićo, pa nastavi posao. A pismo čitaj ti, gospodin Žiko, daje mu. Baš da ga ne uživa gospodin Vića, građanima, a vi nemojte slušati, jer će da vas izvede đavo. Žika, je li iz početka? Kapetan, ama kako iz početka? Što smo čuli, čuli smo. Čitaj odande gde smo stali. Žika, a docni je prešao u policiju. Kapetan, odatle, jes. Žika čita. Pa on i majka navalili da pođem ovde za jednog sredskog pisara, jednog pretposlednjeg klipana koji liči na petla, a inače nitkovi lopo prvoklasni, te je ceo srez pišti od njega. Vića plane i skoči. Molim, ja ne dozvoljavam da se čita to pismo. Kapetan, ehe. Vića, ja neću to da trpim, ja ne dozvoljavam. Kapetan, e vidiš li, sinko goli, na šta izađe stvar. Zaokupio tu dokumenat, zakon, istraga, a ono eno šta ispade. Ama čim tebi padne na pamet zakon, gospodine Vićo, znao sam ja da će tu nešto naopako izaći. Vića, to je sramota da jedna gospođica, ćerka našeg starešine, kapetan nastavlja, izgradi tog istog starešinu. Vića, to je drugo. Kapetan, zašto drugo? Vića, ono je vaša familijarna stvar, ali je ovo uvreda u zvaničnoj dužnosti. Ja ću podneti tužbu za nanetu mi uvredu. Kapetan, sasvim. Podnesi je meni. Vića, znam ja kome ću podneti. Iz kapetanove privatne sobe čuje se tresak kao kad se razbijaju sudovi. Vrata se naglo otvaraju i otud lete u kancelariju tanjiri, šerpenje i saksije sa svećem. Svi zaprepašćeni skaču sa svojih mesta. Otvaraju se vrata od praktikantske sobe, pa svi praktikanti nagrnu na vrata. Kapetan skoči prestravljen. Šta je to more? 18. Anđa, zatim Marica i pređašnji. Anđa pojavi se usplahirena na vratima. Čoveče, ako si muž, ako si otac i ako si vlast, a ti pomaži. Kapetan, ama kakav je to lom? Anđa, porazbija ti ćerka sve po kući. Kapetan, gle razbojnika, zar malo su nam svima okači repove, nego sad još ti kuću razbija, gde je ona? Marica dolazi i prilazi pravo ocu. Evo me, spazi Đoku pa mu poleti. Đoko, slatki Đoko.
Kapetan iznenađen. Šta? Đoka? Anđa takođe iznenađena. To Đoka? Marica. Jeste, jeste, to je Đoka. Kapetan miriše Đoku. Bog i duša, ovo je. Miriše na promincle. Anđa još nikako ne može da dođe k sebi. Ama onaj Đoka. Kapetan. Pa onaj de, što se buniš? Marica. Jeste, onaj Đoka. Ja sam ti kazala, majka, da će on doći i evo došao je. Išla sam i u kafanu, tražila sam ga. Kapetan. Ko išao? Marica. Ja. Kapetan. Pa šta imaš ti da ideš kad nisi određena da ga hvataš? Marica. Tako, išla sam i čula da je uhapšen. Kapetan. E dobro, čula si i sad si ga videla, a sad aj tamo u sobu da mi nastavimo svoj posao. Marica. Ne, ja neću da se odvojim od njega. Ja ću ga ovde pred celim svetom zagrliti, pa ne možete da me odvojite. Zagrli čvrsto Đoku. Vića drekne. Molim, ja protestujem. Ovo je kancelarija, ovo je zvanični izviđaj, ovo je državno nadleštvo i ja protestujem da se u državnom nadleštvu privatna lica grle i ljube. Kapetan, ama čekaj, de pa ti, šta si zaurlao? Vića, molim da se zapiše u protokol istrage da se ovdje u kancelariji privatna lica ljube i grle pred očima vlasti. Kapetan, ama pusti mene prvo da prečistim račune. Vića besan, ja protestujem u ime državnog morala. I ja u ime države izjavljujem da ovo ne mogu da gledam svojim očima. Ja nisam dužan u zvaničnoj dužnosti da gledam ljubljenje i grljenje u državnom nadleštvu. Izjavljujem da smatram to kao uvredu u zvaničnoj dužnosti. Izvolite vi sami nastaviti istragu. Ščepa kapu i naglo ode. 19. Pređašnji bez Viće. Kapetan. Pa jest, tako je, ima pravo čovjek. To je uvreda u zvaničnoj dužnosti. Spazi praktikante. A šta ste se vi, bre, tu iskupili kao da je ovo menažerija? Ščepa divite, lenjire i sve što mu dođe do ruku i gađa ih, te se oni povlače i zatvaraju vrata. Pa i vi, razbojnici, napravili se junaci iz jednog apotekarskog pomoćnika, a da je hajduk, vi bi leđao za zid, napolje. Bije pandure nogom u zadnjicu i izbacuje ih tako. Ovom prilikom, jedan od građana spasa, nađe mu se nekako te i on izleti udaren nogom. Drugi građanin, Miladin, čim je kapetan pobesnio i počeo zinarati, sakrio se naprijed iza rafa za fasikule i tu se šućurio i nedišući, te ostaje na sceni sve do kraja. Anđa, pokušavajući da mu kaže nešto, jer otje. Kapetan, ćut. Marica, oče. Kapetan, ćut. Đoka, gospodine kapetane. Kapetan, ćuti Đoko, jer sad ću te noktima zadaviti. Sve si mi ti ovo onako apotekarski zamešao i posolio. Đoka, hteo sam samo... Kapetan, ćut! Anđi, skloni mi ispred očiju i jedno i drugo, skloni mi ih, molim te, jer mi se smrklo. Anđa uhvati Đoku i Maricu i odvodi ih u svoju sobu. 20. Kapetan Žika Mirisav. Kapetan Žiki Mirisavu. Videste li ljudi šta bi ovo? I gospodin ministar sad čita moju depešu. Nasrnuo na moj život, a on ovde, usred kancelarije, nasrnuo na moju ćerku. Žika, ovaj... Kapetan, znam šta hoćeš da kažeš, nasrnula ona na njega, ali to je sve jedno. Pući će bruka po čaši, onaj Vići će razglasiti na sve strane. Žika, jes, naljutio se mnogo. Kapetan, a šta misliš, kuda je otišao on? Žika, pa valjda na telegraf. Kapetan, na telegraf? Šta će tamo? Žika, pa valjda da telegrafira ministru. Kapetan, ministru? Kakvo ministru, pobogu, brate? Šta ima on da telegrafira ministru? Gospodin Milisave, potrči bogati za njim i reci mu, neka se ne šali da mi muti vodu. Dosta mi je zamutio ovaj Đoka, pa sad još i on. Milisav se diže i uzima kapu. A čuj, gospodine Milisave, ako te počem neće da posluša, a ti kaži telegrafisti da ne smije ni jednu depešu, pa ma komu je podneo, otkucati dok ja ne pregledam. Žika, pa to je cenzura. Kapetan, nego... Kad je u pitanju država i dinastija, zavešću i cenzuru, i torturu, i sekvesturu, i pozituru, i udarit ću svakome 25 puturu. Ne biva drugče. Ajde, bogati, gospodine Milisave. Milisav ode. 21. Kapetan Žika. Kapetan sedne umora na stolicu i hukće. Pa šta sad, gospodin Žiko, pobogu, brate? Šta me savjetuješ sada činim? Kuću i šta ću s ovim Đokom? Žika. Ja bih kao rekao, kapetan, govori. Žika,
Pa vi ste stari policajac, znate već kako se u takvim prilikama radi. Kapetan, ama i da znam, ne pada mi sad ništa na pamet, nego govori ako znaš. Žika, pa mislim Đoku da pustite da pobegne, a gospodinu ministru da telegrafirate. Pored sveg strogog nadzora, ono sumnjivo lice noćas pobeglo iz zatvora. Kapetan razmišlja, pobeglo. Dobro, može Đoka i pobeći, ali spisi, antidinastički spisi. Ne mogu ja kazati gospodinu ministru, pobegao Đoka i odneo antidinastičke spise. Jel da ne mogu? I onda će gospodin ministar odgovoriti meni. Dobro, pobegao, ali pošalji spise. A šta da mu pošljem, gospodin Žiko? Jel onaj lek od zatvora i ovo pismo u kome smo namolovani ja i gospodin Vića? Jel? Aj reci. 22. Josa pređašnji. Josa promoli glavu kroz vrata, ne smeći da uđe. Depeša. Kapetan skoči kao oparen. Depeša, daj ovamo. Ščepa mu Josa se povlači, nervozno otvara i čita natpis. Ministar, presekoše mi se noge, klone u stolicu. Ja ne smijem da je čitam, čitaj ti gospodin Žiko, daje mu. Žika čita. Lice o kome je reč u vašem telegramu od 17. ovog mjeseca uhvaćeno je u srezu Ivanjičkom. Kapetan, na zdravlje. Žika nastavlja čitanje. Lice koje ste vi uhvatili vjerovatno je jedno od takvih, stoga ga sprovodite u Beograd pod strogom stražom zajedno sa svima spisama pred njemu nađenim. Kapetan, na zdravlje. Pauza. Šta sad moj gospodin Žiko? Žika, nemate kud, morate ga sprovesti. Kapetan, koga? Đoku. Morat ću da ga sprovedem vezano kako hoćeš. Metnut ću ga u dža kao mačku pa ću da ga pošaljem u Beograd. Ali sad ću sa spisima. Vidiš li da gospodin ministar ima pik baš na ove spise? Žika, znate šta gospodine kapetane? Ako hoćete mene da poslušate. Kapetan, govori gospodin Žiko, Bog iz tebe progovorio. Žika, i da presečete ovu bruku što vam se ćerka grlila u kancelariji i da sprovedete Đoku u Beograd i da se izvinite pred gospodinom ministrom najbolje, idite vi tamo u sobu pa blagoslovite prošavinu, pa onda zajedno sa ćerkom i zetom Đokom otputujte vi lično u Beograd, pa tamo sami lično gospodinu ministru. Kapetan gleda ga i razmišlja. Ama Boga ti misliš li da će biti dobro? Razmišlja i vrti glavom. Slušaj, gotovo ćeš ti da imaš pravo. Sam ga sprovodim, ponesem i ove spise i ovaj da bome gospodinu ministru kazati da je sve to zamesio gospodin Vića iz Ljubomore. Gospodinu Vići onako ne treba služba. Odluči se. Pravo kažeš, gospodine Žiko, tako ću da uradim. Ode u sobu. 23. Žika Miladin. Žika, ostavši sam, hukne i seda na svoju stolicu. Nađe odnekut onu krpu koju je ranije držao oko glave, pipa je, pa kad vidi da je još vlažna, metne na čelo. Zato nasloni glavu na obe ruke. Miladin izviri za rafa, pa kad vidi da je gospodin Žika sam, prilazi obazrivo i staje pred njegov sto. Pa taj Josif iz Trbušnice uvraćao je tako kod mene u dućan kao čovjek. Žika skoči razjaren i najprej ga tresne onom krpom sa glave, a zatim zaspe ciglama, aktima i svim što dočepa sa stola. Zavesa.